pozdrav svim pratiocima mog YouTube kanala. Posle Vaskrsa nisam snimao na ovom kanalu, imala je jedna emisija na onom drugom YouTube insert, Srđan Nogo inserti. Dosta vas vidim da nije pogledalo tu emisiju, vjerojatno niste ni čuli, pa vas pozivam još jednom da obratite pažnju na taj YouTube kanal i da gledate. Ja sam planirao, naravno, odavno već spremao jednu emisiju na druge teme, ali posle svega ovoga što se izdešavalo, ne postoji druga tema u Srbiji o kojoj možemo razgovarati, sem te tragedije koja nas je zadesila najpre u osnovnoj školi Vladislav Ribnikara, onda evo i 48 sati nije prošlo, ponovilo se i masovno ubistvo i u Mladenovcu i to je tema svih tema. Niko normalan ne može da ostane i da ne bude potrešen zbog tih događaja koji se desili. Naravno i ja kao otac troje dece, vrlo sam teško to podneo i najpre da izrazim duboko saučešće svim porodicama koje su izgubile najvoljenije u tim tragičnim događajima, naročito su tragični gubici maloletne dece koji su ni krivi ni dužni, eto, zbog ovog ludila u kome svi mi živimo, bile žrtve i postradali, ali kao političar i kao neko ko je na javnoj sceni, dužan sam naravno i da o toj temi govorim i da jasno upozorim javnosti, da kažem da je zadnji čas da se mi svi trgnemo i da dozovemo se sebi, jer ovakvi događaji neće, nažalost, biti neki izuzetak koji nam se eto neželjeno desio, već će postati naša budućnost. Ukoliko hitno ne promenimo apsolutno sve u ovom našem društvu, u ovoj našoj državi. Jer mi smo u pogrešnom vozu i nama je svaka stanica pogrešna. Ljudi koji su nas doveli u ovakvu situaciju ne mogu da budu neko ko će da nam sad bilo šta menja i da donosi neke mere i neka rešenja. Znači, oni su stvorili ovaj problem da postoji 0,1% morala u Srbiji. Pa svi koji su bili ikada na vlasti i koji su bili na nekoj funkciji, podneli bi ostavke i pobegli bi Srbiju, ocelili se. Znači, sve garniture aktuelne, pa i ovih prethodnih koji su vladale, znači, se pokupe i napuste Srbiju, masa onih koji su zbog njih pobegli bi se momentalno vratili u zemlju. Znači, oni su nas doveli do ovde i sad oni hoće da nam daju rešenje. Znači, vlada Republike Srbije, Aleksandar Vučić, oni će šta neke mere da preduzimaju, koje trebaju da poprave ovo društvo, koje trebaju, jel te, da spreče i preduprede da nam se ovo više nikada ne ponovi. Oni su generatori, oni su stvorili ovakvo stanje. Ne samo oni, pa i ovi pre njih. I oni pre njih. Znači, ovde, kako pamtim, nikad nije valjalo. Znači, mi smo upropašćena generacija. Pazite, ja sam 81. godište, znači 42 godine punim još malo. Kad pogledam moj život, mi smo ulupana moja generacija, nešto stari, nešto mlađi, mi smo ulupana generacija, sad stasavaju deca, naša deca. Šta da očekujete, znači, od nas, ja kako pamtim, rat, raspad države, sankcije, kriminal, bombardovanje, pljačka, nenormalna, otimanje svega, svih resursa, prvo državni koji su naši resursi, pa onda otimanje od svih nas. Nikogovići koji se uspinju na najgore visine, znači promoviše se kurvaluk, blud, nemoral, kriminal, glupost, pljačkaši. To su nam glavni simboli vrednosti i sad dolaze i stasavaju naša deca. Od nas ovako ulupani koji smo dozvolili da se ovako ulupa država, dobijamo decu koja rastu u takvom okruženju i šta možemo da očekujemo od takve dece. Znači, ovo je ozbiljan problem i ako se hitno ne dozovemo mi u pamet i ne rešimo se ovi bitangi, ništa dobro ne možemo da očekujemo u budućnosti i ništa ne možemo ni da očekujemo od naših generacija koje dolaze za nama. I ja odavno govorim, mi smo poslednja generacija Srba. Znači, ova naša generacija, malo mlađi, malo stariji, mi smo ta zadnja generacija. Iza nas neće ništa ostati. Mnogi su mi osporavali, govorili, ma daj, kao to je nemoguće. Ne, mi ćemo rasturiti, uparam parča Srbiju, Srbija će nestati i ništa iza nas neće ostati. Ništa svoje dece nećemo ostaviti, a napravit ćemo generacije koje će biti mnogo gore čak i od naših generacija. Što je ozbiljna tragedija, treba da se zapitamo. Naravno, šta radi vlast, jel te, ovaj, odmah su izašli danas, prvo je bila sednica vlade, pa oni donose mere, pa Vučić, jedna konferencija, druga konferencija, represija, pretnje, pa to ništa neće da reši.
Znači, ja opet ponavljam, vi ste u pogrešnom vozu i svaka stanica je pogrešna. Šta god oni da urade, samo će da napravi još veće zlo. Nije opozicija koja nudi alternative, kao sad ćemo mi nešto da rešimo, dajte tehničku vladu. Koju bre tehničku vladu? Da rešavaju oni koje je narod već jednom sklonio, zato što su izgubili poverenje, nisu ih više želeli, koji su nas upropastili, koji su debelo isto odgovorni za sve ovo što nam se dešava i za ovakvo društvo koje na kraju proizvodi ovakve događaje, sad vi treba da zajedno, jel tako, rešavate. Zašto? Zašto ste se vi svi dogovorili da vi imate monopol, vi sedite u parlamentu, vi ste tobož vlast i opozicija, ne možete svi da budete vlast, to bi bio jednopartijski sistem, jel tako, pa onda se dogovorite, jedni su vlast, drugi opozicija, pa se na određeni vremenski period rotirate, ali ste svi zajedno u kriminalu i svi na zajedno satirete. I sad ćete vi kao da, ne znam, to da rešavate. Kako ćete bre to da rešavate kad ste vi odgovorni? Pa to je potpuna zamena teze. I znate šta je tu najveće, mislim, naravno najgora je stvar, udarili su na decu. Znači, žrtve su deca i to niko normalno ne može da ne bude osetljiv. Ono što je poseban problem za ovaj ceo sistem jeste što se to desilo u elitnoj školi. Ogledna škola, znači Vladislav Riblikar u centru grada i što tu dolaze deca, jel te, moćnih roditelja. Da se desilo negde u Nišu, u Vranju, u Užicu, Subotici, bilo gde, pa da se desilo u Mladenovcu. Druga bi pesma bila, ne, niti bi tolika bila medijska tenzija podignuta i već bi do sad pronašli da je dete imalo nekog ludog u familiji i to bi rešili i zatvorili. Ovde je problem što se desilo jel, u elitnoj školi i žrtve i počinilac tog monstruoznog zločina su opet deca iz uglednih porodica, znači iz centra grada, iz uglednih ljudi. Mali Kecmanović koji je počinio ovaj strašan zločin je dete lekara, profesora, univerzitetskih, iz generacije lekara, znači i deda mu je bio lekar i pradeda mu je bio lekar. Znači, i deda njegovog oca, znači, je takođe čuveni oftamolog koji je inovacije u ondašnjoj Jugoslaviji oftamologiju uvodio. Znači, ima čitavu jednu genezu, ne može se tako da mu izučeš, pa to je neki nebitan socijalni slučaj i ludi. Ima istoriju ludila u familiji. To je ono što je za njih poprilično ovaj problematično. I problematično je što je ovde izbor žrtava. Znate. Masa ljudi rekla kud ubi bre decu. Da je, to vidite i po slučaju u Mladenovcu. Sad zamislite evo u Mladenovcu kako su to lakše zatvorili. Izašao je Vučić i rekao on je nacista, on se slikao, vidite, uhapšen je u majici koja veliča Hitlera. Čito je Mein Kampf. Zašto je to uradio? Pa zato što je taj momak koji je pobio ove ljude u Mladenovcu objavio kod sebe na društvenim mrežama snimak da mu je video Kristijan, on je mali Kristijan, vidiš Kristijane, sam ja kao dostojan tebe da kopiram. Što je ogroman problem za Vučića, znate zašto? Zato što je u školi Vladislav Riblikar dolazio Kristijan, on ide po školama, je li tako? I sad mi treba pričamo, ma nema to veze, znate, to ne utiče na decu. Kako bre ne utiče? Znači, direktno je povezano. I da se vratimo, znači sad svima puna usta, jao, to je zbog realitije. Pa kad je jedan tužilac pokušao da zabrani realiti, upravo zbog to Kristijana Golubovića, u Mladenovcu, zamislite koincidencije. Znači, on je bio, jel te, mesto nadležan, Dragan Jovanović iz 2015. naložio je zbog upravo realitija u kome je gostovao Kristijan, kad je saslušavao Kristijana, kad je on govorio da je Elte trebao da izvrši ubistva, bio je unajmen, jel tako? Kaže, ja sam to da bi bio popularan, znate kakvi su realiti, ja sam to morao da izmišljam. Aha, uznemiravanje javnosti, dobro, ajmo privremena mera zbog uznemiravanja javnosti da se zabrani realiti, ja mislim da je Farma, kako se to taj realiti zvao, i emitovanje televizije Pink. I znate šta se desilo s tim tužiocem? Pa momentalno je počešćen i smenjen. Ko je to uradio? Nikola Selaković i Aleksandar Vučić. I sad posle ovog događaja da pitamo Nikolu Selakovića i Aleksandra Vučića šta sad mislite i šta sad kažete? Šta sad, evo, posle pucnjave u Mladenovcu i posle ovog masovnog ubistva u Mladenovcu, kako se osjećate vi i gde je vaša odgovornost direktna zato što ste smenili tog tužioca 2015. Gde je odgovornost svih na političkoj sceni Srbije što niko nije podržao tog Dragana Jovanovića tužioca. Znači, malo ljudi ovde koje je bilo u sistemu može da kaže da je nešto probalo da uradi.
Znači ovde svako ko se dohvatio funkcije snosi odgovornost za ovo što se desilo. Možda taj tužilac Dragan Jovanović i može da kaže, evo ja sam probao da zabranim Pink, da zabranim te realitije, da se da je to meni prošlo, da me javnost podržala, možda bismo nešto sprečili i predupredili. Imate malo takvih ljudi, imate ono Borka Josifovskog, direktora hitne pomoći, koji je izašao i rekao da radnici hitne pomoći, lekari i tehničari puštaju pacijente, jel te namjerno kasne na intervencije određene, da pacijent umre, a on u dogovoru sa pogrebnim preduzećima i za to dobijaju po 200 evra. I on je čovjek smenjen, isteran je iz zdravstva, prošao je pakao i na kraju na sudu dokazao da je bio u pravu, ali dan danas ne može da radi kao lekar. Eto, takvi ljudi, znači, ne znam, setite se svojevremeno kakav smo mi sistem bez kičmenjaka dobili. Posjetite se kad su bile one poplave. Znate, pa Vučić kad kaže tišina tamo, pa kad postrojava Dikovića, načelnika generalštaba, tamo u Šapcu na Savi, on preuzeo kao načelnik generalštaba da bude komandant odbrane grada od poplave. Znači, da je to uradio nekom generalu, koji je bio general do 2002. treće, dok se još držala vojska, dok je postojala vojska, dok nije krenulo uništavanje vojske. Znate kako bi Aleksandar Vučić prošao? Znači, u najblažu ruku bi dobio takve salve onako u facu, ti magarče, ti si našao nekog da postrojavaš, da se dereš, a najvjerojatnije bi još dobio i nogu u dupe. A možda bi ga i bacio u Savu. Znači, dok su još postojali ljudi sa karakterom, sa kičmom, i pravi oficiri i pravi generali. Znači, mi smo sve te sa kičmom ostranjivali sistemu i ostavljali smo bez kičmenjake u sistemu. I zbog toga čemu, mislite, sa takvim sistemom čemu možemo se nadamo? I gde je odgovornost svih nas? Pa evo, objasnit ću vam jednim plastičnim primjerom. Sad se skupio svi ljudi sa javne scene, svi političari, evo, Vuk Jeremić, Dragan Đilas, Boško Obradović, Milica Zavetnica, Miloš Jovanović, da se skupe svi sa alternativne YouTube scene. Mediji, novinari, YouTube kanali, svi koji govore u javnosti, jedno danas 2-3 hiljade da dođe, i da odemo u Lazu Lazarević. I da proberemo nekog onako ludaka koji lepo zna da priča. Misli da je Napoleon potpuno lud, ali ima dobar, jel te, vatreno govori, dobro govori. I da krenemo, kažemo, bravo, ti si naš vođa i lider, i da krenemo sa njim pred predsjedništvo. I da kažemo, narode, ova je vođa i lider. Pa mi od tog čoveka napravili predsjednika. Što je pokazatelj šta? Da lud čovjek može da postane predsjednik. Ali ne može sam. Znači, onda je mogao sam, on ne bi bio u Lazi, on bi bio predsednik. Nego i njemu trebaju drugi da ga podrže. Tako mi imamo sada državu, ljudi. Mi imamo državu gde nam stranci dovode ludaki. Pazite, imamo predsednika, svi znamo, vidimo da je lud. To znaju svi u sistemu. Da su ga stranci doveli, da je lud i svi ga podržavaju. To je ono, ne može ludak sam. Podržavaju to njegovo ludilo. Zašto? Zato što imaju interes. Jer samo bi lud čovek dozvolio da oni rade to što rade. I zato im to odgovara. Zato što mogu da se ponašaju kako se ponašaju, da nas pljačkaju, uništavaju kako nas pljačkaju, uništavaju. I tu je naša odgovornost. Po čemu mi da se nadamo kad imamo ludaka da nam vodi državu? I svi znamo da je lud. Da je ozbiljan psihopat. I šta očekujete onda od našega društva? Ti mislite da to ne vidi svako, da to čak i dete ne vidi, da nešto debelo nešto ima ovde. Pa naravno. I kad imate ludaka na mjestu predsjednika države, onda ovoj državi sve može, ali tako? Da, izvinjavam se za i ovaj slučaj u Mladenovcu. Znate, napraviš čoveka nacistom. Pa on nije nijednu sliku objavio, jel te, pre hapšenja sa nekim nacističkim bilo kakvim porukama. Ali izađe Vučić i kaže da se ne bi pričalo o Kristijanu, zato što je on promovisao realitije, zato što je član SNS-a, zato što ga on gura po medijima. Zato što se on obraća takvoj Srbiji, u krajnjoj liniji, zato što je on sve te sa dna društvene lestvice doveo i dao im pare, jer zna kako funkcionišu. Da sa sebe spere problem, najlakše kaže, čita Mein Kampf i on je nacista. Obukli su mu, verovatno, pre hapšenja majicu, pazite, vidi se da mu je majica veća. U svim slikama na društvenim mrežama njemu su majice slim fit. Znači, u telo ova mu je veća. Znači, negde su neku majicu našli, jel te obukli. Pazite, 600 policajaca koji ne može celu noć da ga uhvati. Au, bre, čoveče, pa kakav John Rambo, bre, to je ludilo. Nego se sam preda, Bog te vidio, celu noć ga jure 600 policajaca.
To dovoljno govori o sposobnosti naše policije i ljudi koji rukovode sistemom MUP-a. On se sam predao, onda mu buku majicu da bi Vučić to rekao. Ali kad već pominje Mein Kampf, zašto to pominjem? Čekaj bre, Aleksandre Vučiću, pa ti si čitao Mein Kampf. 4 puta si pročitao Mein Kampf. Znači, što, čemu ti pričaš? Ne da si ti čitao, tvoji kumovi su čitali. Pazite, čak i Slaviša Kokeza je čitao. To je, ja mislim, jedina knjiga koju u životu pročitao. Znači, Slaviša Kokeza i knjige, to sigurno ne ide zajedno. Ali je pročitao Mein Kampf. Čemu ti pričaš? Pa evo, Veselin Jevrosimović, kome ste ti i Šapić, Tvazi Bučiću, tvoj prijatelj sa kojim igraš bilijar. Ti i Šapić ste mu sad nabacili ovaj posao 2 miliona za očitavanje novih karata u GSP putem SMS-a, pa i on je pročitao Mein Kampf. Retko, nije čovek koji voli da čita knjige, to mu je jedna od retkih knjiga koju u životu pročitao. Evo, pitajte novinari Veselina Jevrosimovića, vlasnika Comtrade-a, da li je pročitao Mein Kampf. Da li ima neko bre da pita? Znači, i da je hvali, obožava tu knjigu. Znači, slobodno pitajte, slobodno provjerite. Da li ima neko ko sme da postavi to pitanje? Čemu bre pričate? Kakve vi budalaštine nama servirate? Znači, oni su se uplašili. Jer sve ovo što vidite, s jedne strane im odgovara. Baš se pogodi kakva koincidencija. Dan, pošto se vratio sa sastanka sa Kurtijem, da nastavlja svoju izdaju, što je ozbiljan teret koji mora onda proguta, gde ko zna šta je sve izobećavao, nije samo Kosovo u pitanju, tu ima još masa stvari, ali i Kosovo je prevelik teret. Desi se jedna ta tragedija, a u istom danu izlazi tekst u New York Timesu koji njega direktno dovodi u vezu sa organizovanim kriminalom i klanom Veljka Belivuka. Što je ozbiljan udar za Aleksandra Vučića. Jasno je da je to otvaranje, jel te, njemu fronta i problema. I poruka, znači ne poruka, znači kako sam otvorio, mogu i da zatvorim. To je ono što govorimo. Oni kontrolišu suđenje Velji nevolji i sve ovo sa Veljom nevoljom. Ako Vučiću budeš otezao ispunjavanju onog što si obećao, Velja nevolja postaje saradnik svedok. I svedočiće protiv tebe. Znači, on može sa ovom medijskom histerijom, jel te, malo to da prikrije i da kupi vreme i da odloži. Idealno mu je sad više, ko je lud, da priča i o kriminalu, i o Kosovu, i o bilo čemu, kad smo mi bre kao društvo otišli u tri lepe. Nama su ubili decu u školi. Pazite, ja šaljem dete u školu, ja očekujem da moje dete tamo bude sigurno, bezbedno, ne da ga neko ubije. To nije na kraj pameti nikome bilo. To se dešava u svetu, ali se nikad nije kod nas desilo na takav način. Nikada. To je za svakog roditelja, za svakog normalnog čoveka i za one koji nisu roditelji. Veliki šok. I velika, ono, prirodna reakcija. I naravno, iz te reakcije se rađa bes. Sad treba kanalisati narodno nezadovoljstvo, jer narod će s pravom da postavi pitanje kako nam se bre to desilo. Kako je moguće da se to desi? A sad tu su mediji da to zatvore. Ali tu je drugi problem. Kad vi pišete o tome, a šta rade naši mediji, najviše se naslađuju nekrofilijom i mi svi živimo bre u realitiju, da se ne lažemo. I svi vole, jel te, te crne hronike, na svaki 5 minuta novi tekst, recikliraju staru vest sa novim naslovom. Znači, to je tema o kojoj ne postoji. Pazite, i moj srednji sin od 6-7 godina, sad puni 7, kreće u školu. I on čuje i od starijih i vidi, znači, sve što dešava, čuje od sestre iz škole, priča se. Znači, čak i mala deca i tekako znaju da je se desilo nešto strašno. Znači, svakoga ta tema, jel te, zanima i interesuje. I onda izađe Dragan Ivo Čičević na Pinku i kaže, jao, mediji ne bi trebali to da pišu, napravit ću mu sledbenike kao Breiviku. Tačno. Apsolutno tačno. Znači, na potpuno drugi način treba o tome govoriti. Ali je tu drugi problem, jedan apsurd. O čemu mediji da pišu? Kad ste vi, bre, zauzeli sam medijski prostor. Pazite, Dragan Ivo Čičević je stručan i za tu temu. Pa, bre, može neko drugi da se pojavi i da priča, a ne Dragan Ivo Čičević. Mislim, šta sad inače i da se priča? Sad izlaze psiholozi, ovi oni, kasno bre ljudi, sada se izlazi priča. Sad je to kasno, sad treba utvrditi odgovornost i kako popraviti stvari da nam se tako nešto nikad više ne desi. Znači, jer ovo ispraviti ne možeš. Ali, da li ste vi videli negde nekoga, bre, akademika, na primjer, evo, da izađe da govori na toj televiziji? Imate monopol ljudi koji mogu da se pojavljaju, koji su zauzeli sve teme i od njih niko drugi ne može da se pojavi na medijima. Bolje da prepuštaju nepismene ljude.
Znači, šta više znači školovan i pismen, kad je nama 50% stanovništva funkcionalno polupismeno. Znači, zna da čita i piše, zna da pročita, ali ne razume to što je pročitalo. Da se ne lažemo. Znači, od takvih, kao Dragan Jevu Čičević, kao Šormazi, kao Marinike, kao, ne znam, Slavica Đukić Dejanović, Darije Kisić Pavčević, već ko se tu vrti, Zorane Mihajlović, pa ne možete da dođete na medije. Znači, oni su univerzalni da pričaju o svemu. Pa oni su nas doveli u ovakvu situaciju. Svi koji ste bili po medijima, aj se sad fino svi maknite i vi treba da odgovarate. Znači, da odgovarate zbog stanja u kome se nalazimo. S pravom je narod ogorčen na realitije u kojima se promovišu kriminal i kriminalci, kurve, idioti razni i prostakljuci. Ali onda dođe Vučić i kaže, pa kako eto da zabranite privatne televizije? Sad je privatna imovina svetinja. Kad je privatna imovina svetinja? Kad ste opljačkali sve što je bilo državno, oteli ste od nas, opljačkali i sad je to tobože vaše i sad je to svetinja. Pa nemoj da sereš. Znači, kako bi privatna imovina svetinja? Tad je, pa ne, čekaj, iz krivičnog dela nikad to ne može da bude tvoje. Daj da mi vidimo prvo kako si ti to stekao, da to procesuiramo pa da vidiš da nije to tvoja imovina. Znači, zašto nije bila imovina svetinja onda kad je bila naša? Nego tek kad je postala vaša, tad je svetinja. To je kao u Americi, znate, oni su prvi ti koji su proglasili privatnu imovinu svetinjom, ali kad su pobili 22 miliona indijanaca i oteli im zemlju, onda je to svetinje. Pa onda tako idu, otimaju, jel te, po svetu i drugima, pa kad bude njihovo, to onda treba da se čuva da bude svetinje. Tako se i naši ponašaju. Kad su popljačkali sve, razjebali, oteli fabrike, otpustili ljude, uzeli imovinu, zemlju, placeve, vazduh, vodu, sve su bre stavili pod šapu, da li oni, da li multinacionalne kompanije i sad je to svetinja, sad to ne možemo diramo, ma nemoj da sereš. Brate, mislim, samo mislim da smo mi budale. I mi treba da ćutimo i da trpimo. Pa naravno da će da se desi povratna reakcija. Kad imate ludo društvo i lud sistem, šta očekujete? Pa mi ovde, ja ne znam ko je normalan. Ovde ko je normalan, taj je lud. Znači ovde nemoguće da ne poludiš. Nemoguće. U kakvoj mi državi živimo i u kakvom društvu živimo. Treba svi debelo da stavimo prst na čelo i da se zapitamo. Koje su te mere koje država preduzima? Pa represalije. Odmah kreće, mi ćemo, prvo lažu, znate, moraju da smire bez javnosti. Ne, taj mali, on, država će ovo, država će ono, neće ništa država. Znači, to nas laže i mora da umiri bez javnosti. I odmah da se razumemo, ako neko misli da će taj mali da prođe dobro u životu, pa neće. To budite sigurni da njemu nema ničeg dobrog u životu. To je jasno kod dalje. Jedino da ga neka služba negde skloni i da ga izmislimo novi identitet, jer idealno, brate mili, ubio si tolke ljude bez trunke sažaljenja, kajena, ako je tačno sve to što na mediji serviraju, ko to možda ima, naravno, informacije. Oni selektivno mogu da puštaju šta hoće, to su sve, rekao mi ovaj, rekao mi onaj, nigde ništa nije zvanično. Onda je on ozbiljan psihopata koji super idealno je. Zamislite sutra kad bude morao, ako je nedužne mogao da ubija, koji mu nisu krivi, sutra kako će da ubije one koji su mu za nešto krivi. Znači, jasno je, on ima uopšte tema ove emisije i neću se baviti tim konkretnim slučajem, već ću se baviti društvom u kome jesmo i kako bre čoveče da izađemo iz ove situacije. To je poenta i kao Srbina čoveka, roditelja, zabrinutog za sebe i svoju porodicu, koji želi više da izađemo, da izađemo iz ovoga, da ponudi izlaz, da ponudi rešenje, jer ovako, ako se nastavi, samo će nam biti još luđe, još grđe i još strašnije. U to budite sigurni. I niko neće biti ni bezbedan ni siguran. Represija koju su oni najavili, šta će da proizvede? Znači, idemo... novi policajci, ne znam, detektori za metal u škole, zabrana oružja, čekaj, ajmo polako. Znači, prema kome ide represija? Znači, prema širokoj populaciji. Čekajte, ljudi. Znači, 99,99, ne znam ja koji procenat ljudi, nisu ni za šta krivi. Nemaju veze sa ovakvim događajima. Zašto njima ide represija i kazna? Sad oduzimamo oružje, jel tako? Sad ćemo da razoružamo Srbiju. To vam je agenda i narativ koji, jel te, svuku da funkcioniše.
Ovde ja se čudom čudio kad nije uveo vanredno stanje. Znači, proglašava ovo u Mladenovcu za terorizam. Kakav terorizam, ljudi, nema veze s terorizmom. Ali, u Americi, od 2009. od 2018. 288 pucanja u školama. Nikad im nije palo na pamet da uvedu vanredno stanje. Znači, razoružavaš ljude koji imaju legalno oružje, ili tako? Sad su oni problem. A za ovih 11 godina, koliko je SNS na vlasti, nikad više oružja i dozvola za oružje i za držanje i za nošenje nije podeljeno. Ko je dobio to oružje? Pa dobijali su isključivo naprednjaci. Svako iz SNS-a, svaki njihov član ko je hteo, dobio je dozvolu za nošenje i za držanje. Svaki član njihov, znači, za držanje, a svaki malo bitniji je mogao dobije za nošenje i dobio je za nošenje. Isključivo, znači, nema šanse da je neko dobio dozvolu za nošenje da nije u SNS-u. A za držanje preko 90% ljudi SNS-ovci. I sad kad si naoružao svoje, je li tako, sad ćeš da razoružavaš Srbiju. Zašto on to radi? Odmah se razumemo. Ta represivna mera ne ide, nema nikakve veze sa brigom za našu decu, nego je to strah njihov. Oni projektuju svoj strah. Znači, kad vidite ponašanje političke scene, oni su jako svesni da su u panici su zato što osjećaju da im se klima pod nogama i da su ugroženi. Jer, zamislite sljedeću situaciju. Evo da je ovaj u Mladenovcu. Da nije pucao u obične ljude, nego da je otišao, znači, flipnuo u glavi, željan pažnje, jel tako, to je poseban, jel te, ovaj, društveni fenomen koji ću svakako objasniti, da je umjesto tih ljudi izabrao i otišao pobio vrh SNS-a u Mladenovcu. Ne bi ga 100 godina našli, nikoga ne bi obrukao. Bio bi slav. Zamislite ovo klinca, Kecmanović. Znači, ajde dete, on u glavi ne može da shvati koja god bio razloga, mora se utvrditi motiv i razlog, šta je njega rukovodilo, šta je bio kidač i povoda, šta su bili uzroci, ali da je u svojoj glavi, jel te, čime god da je bio nezadovoljan, flipno je otišao i recimo kad je bio ovaj sad, ne znam, vojni miting u Batajnici ili bilo gde, otišao, ubio Vučića ili ubio, ne znam, ministra Ružića kad dođe u posetu školi ili nekog na ulici, jel te, funkcionera. Onda bi on bio Gavrilo Princip. Da je otišao negde njih tamo iz roka. Ili bilo koliko da ode i da njih iz roka. Oni jako dobro znaju da je samo stvar žrtve. Izbor mete. Znači da je umesto dece meta bila neko od njih, pa taj bi bio Gavrilo Princip i taj bi bio slavljen. Samo je malo pitanje, milimetri dele, kad će sledeći koji se dograbi, jel te, odluči na to, pucati u njih. Zato što su njemu upropastili život. Jer ovo, kad je Vučić i govorio, znate, Breivik i sve, pa jako dobro zna šta to govori. Jer mnogo ljudi potpuno pod stresom upropašćeni života koji nemaju šta da izgube. I onda je samo pitanje, ja sam to stalno govorio, od 1600 samoubistava dovoljno je 1%. Da umjesto digne ruku na sebe, ode i digne ruku na nekoga koga je upropastio. I tu ne pomaže nikakav, oni se toga plaše. To nema nikakve veze sa konkretnim slučajem u školi Vladislav Riblikar, nema nikakve veze sa brigom o bilo čijem detetu. Znači, ima isključivo veze sa njihovim strahom, jer znaju koliko je narod poludeo i koliko smo mi prsli kad može da nam se desi ovakav slučaj, da je pitanje trenutka kad će nam se desiti slučaj da neko ode i da krene da pljaska političara. Pljaska sudi, uđi u sud, brate, izroka ih po sud. Bilo gde. Znači, to su ozbiljno opasno za sistem i sistem na taj način pokušava se braniti. Sad zamislite jednog Dragana Đilasa, Aleksandra Vučića, Ivicu Dačića, koji jako dobro zna. Svako će reći, pu majku mu, mali, koje si ti govno ili ovom iz Mladenovca, kuci bre u decu pucao stoko jedna, što nisi bre otišao ubio Dačića, Vučića, Đilasa, Jeremića, bilo koga. Svako, 90% Srbije će to da mu kaže. I kad oni to znaju, da se priča, pa oni su se isprepadali. E, zbog toga ide ta represivna mera. Sad će oni da zabranju na 2 godine, čak i lovci neće moći da dobiju oružje, a preispitat ćemo koga ima. Pa jeste vi, bre, ljudi, normalni. Svaka represivna mera samo stvara kontraefekat. To je uvek tako. Znači, umjesto, to je gasite požar benzinom. Znači, umjesto da gledate šta su uzroci, zašto se nešto desilo i da to se rešava. Vi
primenjuje te represalije. Na narod na koji više nema šta da izgubi. Ovde 50% ljudi više nema šta da izgubi. Sve su motali. Mislite da bilo kako zastrašivanje, bilo kakva represija, te ljude može da uplaši ili da dovede šta on više ima da izgubi. E, to je opasna, jako opasna situacija. I ta mera je isključiva zbog toga. Drugo, pogledajte, kad sam vam rekao da je svaka stanica pogrešna, oni ne mogu da izađu iz klišeja u koji su upali. Imaju jedan mentalitet i način i obrazac funkcionisanja. I oni i ovde gledaju priliku kako da ućare. Sećate se kad je bila korona. Pa, super, zarade na maskama, zarade na respiratorima, zarade na testovima. Odmah su se ugrađivali, pravili biznis kombinaciju, dizali cene u nebo i uzimali masne provizije. Sad su ovde smislili, ajde sad da ubacimo detektore za metal u škole. To je odlično, neko će odmah na posao dobije i da klepi pare. Taj detektor za metal u školama apsolutno ne funkcionalno. Šta treba pišti na šestar, treba pišti na kajiš, treba pišti na sve živo što deca nose sa sobom. I sad zamislite koliko dece cirkulišu, ulazi, izlazi, dođu je ujutru. Pa izađe na jedan odmor, na drugi odmor. Koliko puta uđe, izađe, prođe kroz detektor za metal i svaki put pišti. To je 1000 dece po školi, pa taj detektor za metal posle 3 dana će svako da ga isključi. Nema šanse da mu radi duše. Znači, neupotrebljivo, bacaš pare. Jel' tako? Pritom, evo ovaj slučaj Ruđeru Boškoviću koji se dešava dan posle ili dva posle škole Vladislav Ribnikar, devojčica koja je ušla s 15 godina, pronela je nož pored detektora za metal. To je budalaština. Znači, kao što je budalaština, ti ćeš nekom da uzimaš oružje. Čekaj, vrate, da uzimaš oružje i razoružavaš nekome ko nije kriv, jel' tako? Ni za šta. Zašto? Gde se to dešavalo? To se samo dešava u koncentracionim logorima. Ili u okupiranoj državi. Nemci, streljamo 100 za jednog. Znači, ubije neko nemačkog vojnika, ti uzmeš obični 100 ljudi, jel' te istreljaš. E, tako je ovde Vučić. Desio se zločin. I sad ćeš ti da reaguješ na to tako što ćeš da razoružaš ceo narod. Pa ste vi ljudi normalni. Samo u logorima, okupiranim teritorijama, gde okupator vlada, takve mere se primenjuju i taka vrsta, jel te, sankcija i represalija. Drugo, 1200 policajaca što zapošljava. Opet tu on ne gleda sigurnost naše dece. Pazite. Pravo je pitanje gde je školski policajac u Vladislava Ribnikara. Koji je bio? Kako je moguće da njega nema? Gde je on u tom trenutku? Pazite, u školi gde idu moje dete, školski policajac, on je zadužen za više škole, ali tako? Ali za srednju jednu i za jednu osnovu. Baš kao u Vladislava Ribnikara. Ali on je u 8 ujutru kad dolaze deca uvek u osnovnoj školi. On kasnije ode obiđe srednju školu. Ali je tu ujutru. Pazite, ogledna škola, elitna škola, centar grada. Znači, ujutru je morao da bude školski policajac. Gde je on bio, to je pravo pitanje, mislim, pitanje na koje svakako imaju brojna pitanja koje treba dati odgovor, ali sa tih 1200 policajaca što se zapošljava, znate kako to gleda vlast? To je 1200 naših članova koje ćemo da uhlebimo. I to aparat sile, je li tako? I još ima 5000 koje hoće da uhlebi u vojsku, to je jedno 6250 puta 4 člana familije, to je 25000 glasova. E, to vam je sve matematika, kao i za, ponavljam, ove detektore za metal, kao što je bilo za maske, za respiratori, za sve ostalo. Oni gledaju opet deda na ovoj tragediji klepe par. Zato što je to kliše ponašanja u kome oni jedino mogu da obitavaju koji funkcionišu. Znači, ponavljam, voz pogrešan i svaka stanica je pogrešna. I dok ne promenimo voz, mi nemamo čemu da se nadamo. Samo će biti na svakoj sledećoj stanici još luđe, još grđe i još gore. I stalno se pomera ta lestvica. Ako mislite da je ovo najluđe što smo doživjeli, verujte da nije. Još ćemo gore stvari doživjeti, još će veći haos da bude. Ako hitno ne promenimo ceo kolosek, vagon, kompoziciju, sve i njih ne procesuiramo i ne odgovaraju. To je, nemamo čemu drugome da se nada. Još jedna mera koja se najavljuje jeste spuštanje granice krivične odgovornosti. Pa će da spuštaju na 12, neki viču treba spustiti na 10 godina, da moraju da budu krivično odgovorna deca. I to je zamazivanje opet očiju. Ajmo najbolje da krenu da budu odgovorna deca od momenta začeća. Znači, čim je dete, majka zatrudnela, čim je dete začeto, od tada se računa krivična odgovornost deca. Ljudi, ste vi bre normalni. Znači, jer šta znači granica? Pazite, vi imate islamska država.
decu od 10-12 godina je koristila za egzekucije, za mučenja, za javna pogubljenja. Znači, neko je tu decu uzeo, obučio, napravio monstrume od njih i koristio ih za izvršavanje krivičnih dela. Imate, bre, ubice po Meksiku, po Latinskoj Americi, deca od 12 godina. Imate film koji o tome govori, Božji grad, onaj brazilski film. Ona banda deca od 9 do 14 godina. Ćemo spustimo na 9 godina, imate i ubice sa 8 godina. I takve slučaje. Ćemo spuštamo onda na 8 godina krivičnu odgovornost. Ili je problem, znači, u nekom društvu i problem nama odraslima. Ne može dete, znači, ta deca ne mogu da budu odgovornije od nas, odraslih. Znači, neko je morao njih da napravimo strumima. Neko je morao, 250.000 dece imate koji su trenutno deca vojnici. Po Africi, po Aziji, po Latinskoj Americi. Učestvuju u raznim ratovima i sukovima koji se dešavaju i ubice su. Da ne govorim, opet ponavljam, gde su ta deca u kriminalu. Pa neko je, znači, društvo njih, jel te, obučilo tako je. Sa šta je problem sa našim društvom? Umesto da lečimo naše društvo, mi, šta, prebacujemo teret odgovornosti na svu decu. Pa to je nemoguće. I uvek će se dešavati, pazite, izuzeci, neke sociopate, neke psihopate, deca koji su u kriminalnoj sredini. Pa ne znam, imate Gorana Bombaša, pokojnog. On je sa 14 godina, malo je više, znači malo je stariji bio od ovog momka. Kad ga nisu pustili na žurku, postavio trotil ispred vrata i aktivirao i tako je dobio svoj nadimak. Otišao je u vaspitnu ustanovu, jel tako, i posle kad je izašao, bavio se kriminalom. Nekad, znači, imate nekoga koje je dalje genetski povuko, lud, višak testosterona, rasturena porodica i ode u kriminal, jel tako. Ali gde opet i tu nije bilo da se piše, to je bilo kraj 80-ih, niko nije o tome pisao u medijima, nije se to promovisalo kao što se sada promoviše. I država ne reaguje. Znači, gde, šta radi naš školski sistem? Pa da vidimo mi koja su to deca problematična. Pa da odmah znamo koja su problematična, ta se deca odvajaju. Nemoj da ih držiš, bre, sa običnom decom. Pa ona ima višak testosterona, pa daj ga, neka bude sutra u vojnoj školi. Neka bude u policiji. Znači, odmah ga usmeravaš negde. Pa hoćeš ti, dečko, da pucaš, super, ja ti dam disciplinu, ja ti dam. Znači, upregnem te, ušoram te u sistem, ili ako si baš delikventan, pa onda te opet usmeri država u organizovanu kriminalu. Ne da te pusti da divljaš i da maltretiraš drugu decu. I da dovodiš u opasnost drugu decu. To je sistem zakazao. I sad sistem, šta hoće? Da prebaci teret odgovornosti na roditelje i na decu. Pa ne može to tako. Znači, nešto debelo ne valja ovome društvu. Ako mi moramo, ako smo sad došli u situaciju, zamislite da koliko nam je deca... Pazite, Momo Kapor je jako lepo rekao. Ništa nije svirepije od... deteta koje je uvereno, jel te, u ispravnost svoje mržnje. Ono, znači, nekoga mrzi, smatra nešto nepravednim, ima neki svoj bes i gnev i smatra da je to opravdano i niko neće biti svirepiji od njega. U iskazivanju, jel te, tih svog postupaka. Parafraziram njegovu izjavu. Ako tačno. Znači, gomila dece može da bude u kriminalu. Znači, da diluju drogu, da su nama... Šta se dešava? Pazite, Beogradski sindikat kad je snimao pesmu, klinci se, umjesto da se igraju na terenu, iglaju u venu. Klink je šesti, sedmi razred, se snimaju dok oralni seks imaju, jel te, sa svojim vršnjacima u toaletima škola. Mi to jako dobro znamo. Znači, problem je u svima nama, u društvu. Jer, ponavljam, niko ne može biti svirep kao ogorčeno dete, duboko ubeđeno u opravdano svoje mržnje. To vam je citat Mome Kapora. Znači, mi smo sjebali društvo u kome ta deca žive i bacili smo ih da idu na ulicu. Jel' tako? I da se okreću svemu tome. I peremo svi pilatovski ruke. Znate, kad je Ljuba Bandović, vidio sam, sad se deli. Mislim, ima sad i jako razumnih i mnogo pametnih stvari, što se kaže, ali ja se bojim da sve to... Jer ovakav jedan događaj vas develo iz temelja prodrma, ali ako ga ne iskoristimo i ako pustimo da ovaj talas prođe, a oni sve medijski rade da prođe, bit će nam samo još gore. Znači, sad ovo treba iskoristiti i početi da se popravljaju stvari. I da mislite da će lako se popraviti? Neće. Citat Ljube Bandovića, još pre 2 godine čovjek rekao. Kaže, klinci u kraju su ga stalno zezali. Znači, kad ga vide, desi kako mu bi onaj žarač, kako bi lik iz jedno koji je glumio, desi ovo, desi ono, onako posprdno, on je glumio, ne znam, nekog oficira, nekog policajca, to im je bilo smešno. E, kad je glumio u Južnom vetru Vaja,
kriminalca. Posle toga svi u kraju, dobar dan gospodine. Znači, vrlo zanimljiv fenomen koji je čovjek objasnio. I kaže, čoveče, šta deca poštuju? Znači, naša deca sad nemaju autoritete, doći do toga zašto ih nemaju. Ali, itekako znaju da poštuju koga, pa kriminalca. Znaju gde je moć, gde je sila. Pazi, to je glumio policajca, pa nisu to poštovali. Ne poštuju sistem. Zašto? Zato što bre vide idiote, Vulina, Siniša Mali, Zorana Mihajlović, Vučić, Dačić, Đilas. Ko će njih da poštuje? Naravno da li poštuju kriminalca. To su im uzori. To smo napravili kao poželjan model, znate. Poželjan model kome oni trebaju da se dive, da teže. Drugo, znaju da oni imaju silu i da sa njima nije šala. Znači, propastili smo roditelje, sjebali smo porodice, a sa druge strane im namećemo te vrednosti. Neko kaže, znate, deca ne gledaju reality. To su ranije gledali. Pazite, reality nisu novost. Nismo mi izmislili reality. Kao i što govorimo, ovaj trend pucanja u školama, to nam je zapadna vrednost, pa se onda ovi građanisti brane, kažu, ne, pa toga imaju u Rusiji, pa toga ima sad svugde, širom sveta. Znači, ovo što su globalne vrednosti koje nam se nameću. Znači, LGBT, dete nije odgovorno, jel te, do 14 godina, ali je možda bira svoj pol, jel tako, pre 14. godine. Deca imaju prava, ne smeš da, nemaju nikakve obaveze i odgovornosti, tebi kao roditelji su oduzeti svi mehanizmi, jel te, da vaspitavaš to dete, prosvetnim radnicima u školama su oduzeti svi mehanizmi, jel tako, da vaspitavaju to dete. Napravili smo jednu takvu papazjanu, onda im dovedemo na televiziju, jel te, kurvu, jel, starletu, kako oni to sada zovu, koja ima 10 kila plastike u sebi i koja je mrtva ladnaća na televiziji, da kaže, znate, meni je stric kupio diplomu i je pravo, kaže, ne znam nikog fakulteta, ali ja imam diplomu. I ona je super, bila je u zadruzi, sad više ne naplaćuje 50 evra, sad naplaćuje 500 evra, ima vrhunsku reklamu i to je taj model koji mi promovišemo. I mislite da to deca ne gledaju. Sad ne gledaju zadrugu, to je tačno. Ali gledaju i sečene delove, najgore delove. Tuče, psovke, seks, sve ono što je najskaradnije tamo. Neće mi gube vreme, bleju one budale non stop. Ali to najzanimljivije i sečeno gledaju na TikToku, gledaju na Instagramu, gledaju na YouTube. I jako dobro te stvari vide i usvajaju. I onda kad upale televizor, pa kad vide i voditeljka je sa 5 kila plastike, praznoglava ćurka i gosti, znači, da li je, bre, poslanik Sandra Božić ili, ne znam, ona Staša Dvocevka, da li je neka poverenik za ravnopravnost Brankica Janković, sve su, bre, sa plastikom. Znači, glumice, pevačice, sve su sa plastikom. Drugo, bre, sve fukse puši kandrke, da se ne lažemo. Znači, nama su sad takve poslanici, takve su nam svukude, bre, po državnom sistemu, tužilaštva, državne uprave. Takve ljude zapošljavaju, takve napreduju. Kakvi su političari? Šta oni znaju? Što, da nisu pametni, dobri, pa su, ne znam, nekim svojim trudom došli tu. Sad je aktuelno ministar policije, jel tako? Znači, s ovo sve što se dešava. I sad će oni da gledaju i kažu, taj autoritet treba bude ministar policije. Pa nima pošto ministar policije, zašto je sposoban i pametan? Zašto je to kupio mesto i zašto je član stranke? On sad, Bata Gašić, kažu, e, Blago Krušovac ima Batu Gašića. Pa nije Blago Krušovacu, Blago njegovima u Krušovacu. Oni jedini prosperiraju, imaju lovu i, jel te, ovaj, dobro im je zbog Bate Gašića. Većini Kruševljama nije uopšte dobro zbog Bate Gašića. I taj Bata Gašić će sad da se ljuti, šta kao, znaš, ti mene prozivao što je radio nekad kafu. Pa jesi bio švercer kafe? Jesi. Šta te onda vređa istina? Ti si sad kao ministar, bio si šef BIA, sad si ministar policije, bio si ministar vojske. Ne zato što si sposoban i pametan, zato što si platio to mesto. Dao si lovu, platio si, zato te Vučić i brani. Sve to što slušaš, provodiš, brate, taj kriminal, tu agendu, i zato si tu gde jesi. Ne zato što si pametan, sposoban. I kakva je to poruka deci koju mi šaljemo, da takvi napreduju? Šta onda očekujete, čemu da se nadate o takve jedne deci? Kako da ne poštuju onda Vaja, iz Južnog vetra, on za njih vrh. Nije za njih vrh neko ko je vredan, čuti, marljivo radi i niko i ništa. Gledaju svoje keve ćaleta, ono kao, znaš, ko si ti? Si budala, brate, ti nisi ništa uspio u životu, mi ovo hoćemo. Zato što se to nameće kao vrednost? Svi smo mi za to krivi, znate.
Što to trpimo i što takvima dozvoljavamo da nam uništavaju život. Kakve tu represalije, pazite, ja znači kao diplomirani pravnik, kao neko ko želi da bude ministar pravde i da sprovede represivne mere. Ja vam kažem, u ovom slučaju represivne mere ne mogu da daju nikakav efekat i rezultat. Znači ovde treba da se leči bolesno društvo. Niko neće se bavi uzrokom. Svi tuku po posljedici. Znači udaraš po posljedici, nećeš da proizvedeš ništa drugo nego još gore posljedice. Znači samo ćeš da pojačaš spiralu nasilja, samo ćeš da još grđe i gore napraviš i luđe generacije koje dolaze. Znači mi se sad čudimo i vidim šok, kao da ne komuniciramo, znači ne pratimo tu decu. Kao pogledajte reakcije klinaca po društvenim mrežama. I ispratio sam i dosta ima onako sad, to nateravali roditelji da se zapitaju. Imate neku klinku koja je skaradan spot snimila, znate, kaže Vučić, 45.000 njih koji su davali podršku ovome momku Kecmanoviću za ovaj zločin što je izvršio, sve će policija bio da ih proveri. Majke ti kako, bar ne poveraš ti njih zbog tog Kecmanovića, proveraš ti njih zbog sebe. Zato što znaš da svi oni mogu da lajkuju Kljakavi, Danilo i Milica. To je, zbog toga on najavljuje te represivne mere. Neće provjeravati tu decu, nego će provjeravati nas koji pišemo protiv njega. To je problem i to njega žulje. Ali sad su svi šokirani kako su ta deca, znači to odsustvo empatije, to odsustvo autoriteta i taj slučaj. I par primera jako dobri koji sam vidio, da li sam iz razgovora sa prijateljima, pošto smo naravno svi kao roditelji o tome dosta pričali, da li sam ih čitao na Twitteru, neću poimence pominjati. Želim vas da se zapitamo kako je društvo u kome živimo i kako su nam deca takva kakva jesu. Znači, jedna majka je lepo na Twitteru napisala, klinac njen kaže, pa znaš šta, kaže, da je on se ubio ko onaj mali dugokosi, misleći na onog Aleksu, bio bi vest jedan dan, dva dana u novinama i svi bi zaboravili koga je bilo ovo. Sad je ovako, on postao, jel te faca, i svi za njega znaju. Šta deca inače gledaju, da se ne lažemo, gledaju Mike Myers, Halloween, takve neke negativne junake, Vrisak, znači sistemski se to promoviše. Znači da ne bi bilo izopšteno iz društva, oni to moraju da gledaju, oni moraju da usvajaju društveni obrazac i društveni model. Mnogo je sad povike na Miloša Bikovića na Južni vetar, nije Miloš Biković kriv, ali snimanje Južnog vetra šta je to? Pa to vam je kurs, poruka za sve klince. Sistem ti tako funkcioniše, kriminal ti tako funkcioniše. Brate, nađeš nekog iz službe i radiš, brate, i to je to. Traješ neko vreme u okviru svoje grupe, imaš podršku službe, kad budeš kompromitovan, zamene te, zasro si garnituru, dođe druga ptica i to je to. Ali nismo to mi izmislili, znate. To je opet, kao i ova masovna ubistva što su se raširila po školama iz Sjedinjenih Država, opet im je došlo od nekuda. Znači, mnogo pre Južnog vetra i mnogo bolje su to snimali. Pazite, Kum, Bilo jednom u Americi, Scarface. Nema ko nije gledao te filmove i vrhunski filmovi. Produkcija, gluma, sjajan scenarijo, sjajna režija. Odlični filmovi, brate, to nema ko nije gledao više puta i ko vam neće to reći. Vučiću su to najbolji filmovi. Znači, Vučiću top 3 filma koji redovno gleda. I podsjeća se. Pa šta je to? Pa to vam je upravo uputstvo kako to funkcioniše. Znači, to je nekad znao samo ko je bio u okviru kriminalne organizacije. Pa kreće od nule, pa uči, treba dugo da prođe dok on nauči kako stvari funkcionišu. Ali ljudi van toga ne mogu to da znaju. A sad je to dato svima. Znači, unapred sve to znaš. I to se proširilo širom sveta. Znači, takav model i takav obrazac ponašanja. Sad mi moramo da kažemo, mislim, to su vrhunski filmovi, pazite, na svim mogućim listama, ocenama, kao kultna filmska ostvarenja, vi ćete vidjeti Kum među prva tri, vidjet ćete i Bilo jednom u Americi, vidjet ćete i Scarface. Nesporno. Ali da se zapitamo kako mi usmeravamo ovo društvo. Sad, ljudi koji su, evo, daću vam primjer, ljudi koji su poznavali pokojnog Radovana Stojičića Baču, znači koji je bio načelnik javne bezbednosti 90. godine. On je, pazite, znači, kad je to postao, mrzeo je Miro Marković. Odatle ide ta priča da je ubijen zbog Mire Marković, to nije tačno, ali je javno govorio protiv nje. Mislim, govorio je ljudima protiv nje. Kaže, nije normalna, bre, kakve ona filmovi se puštaju na televiziji gde jedan sam ubije 50 policajaca i onda na kraju se izvuče na ludilo. Kako mi da se borimo protiv kriminala i čemu sutra da se nadate čoveču u društvu kad takve filmove puštate?
Pazite, to je bilo znači pre skoro 30 godina. Znači, od tada pomeraju se granice. Sad neko će reći, da, ali svi smo gledali te filme. Svi smo igrali igrice. Pa nismo postali svi kriminalci, nismo svi postali masovne ubice, ludaci ili tako dalje. Ali da se vratimo na ono što kažu teorija zavere. Ne postoje teorije zavere, postoje samo zavere. Šta je projekat MK Ultra? Znači, projekat izmene svesti, koji je zvanično priznat u Americi, priznala ga i CIA, zvanično je dokumentovan u zvaničnim državnim organima. Znači, da su od 53. i 83. radili eksperimente na manipulacijama svešću, uništena dokumentacija, je li tako? 73. ono što je preostalo objavljeno je, bila je jedna, ova, 75. u Americi komisija kongresa, a i Gerald Ford kao predsjednik pri administraciji istragu MK Ultra i zvanično, znači Amerika priznaje projekat MK Ultra, manipulacija sa seksualnošću, narkoticima, nasiljem, elektrošokovima, izolacijama i svim ostalim na američkim državljanima. Kasnije se primenjivalo i van. I to je sad postao globalni projekat. Sa internetom, sa svim tim tehnologijama, oni nam svima daju to. I gde se primi, primi. Neko će da ode u kriminal. I odmah zna kako treba. Država projektuje i naša država kad to snima, snima upravo da se ne bi cimala, da znaju klinci kad kreću kriminal kako funkcioniš. Neko će da postane psihopata, ludak, neko će da postane ne znam nija šta, ali svi smo otupili na prag nasilja, da se ne lažemo. Svi smo otupili na prag nasilja. Sad, setite se, kad sam ja bio klinac, ja sam volio da gledam te filmove, a već moja majka, na primjer, ili da ne govorim generacije pre toga, pa ne bi mogli to da gledaju, odnosno kao previše je to krvi, previše je to nasilje. Nema takvih eksplicitnih scena seksa. Mi smo sad seksualizovali društvo, učinili ga da utupimo na nasilje. Više da vidite golu ženu koga boli uvo, viđate milion svaki dan. Znači, to vam iskače iz novina, sa sajtova, pornografija ili soft varijanta neka da imate sise i dupe gde god otvorite i pogledate TikTok, Instagram, izađete na ulicu, pogotovo sad u letnje vreme. Znači, mi smo izloženi takvim sadržajima. I svi smo otupili, privikli se i postali nam je normalno. Volimo da gledamo borilačke sportove. To je inače u ljudima u prirodi. Pa setite se Rima. Kako je bila zabava hleba i igara, gladijatorske igre, krv sa pravim ubistvima. Znači, da li je sledeće da pređe? Znači, sa nekih borbi više nije dovoljno. Sada imate i 3 na 3, 5 na 5 i sa tih borbi u kavezu da pređe na ubistva u kavezu. Znači, negde je to i poriv u ljudima, prave od nas životinske te neke instinkte i maksimalno ga pojačavaju. Znači, da neko ne pomisli da sam ja protiv borilačkih sportova, nisam, naprotiv. Ali ja vam govorim kako nas sistem drobi, melje, kako nas zatupljuje, kako nas čini da gubimo svi empatiju. Znači, sad kad vidite na ulici neko nekog da bije, okrenut ćete glavu i proćete. Boli vas uvo da zovete policiju, boli vas uvo da skočite da pripomognete. Zato što ste toliko već navikli na nasilje. Dakle, otupeli smo na nasilje. Sad zamislite generacija koja dolazi za nas. Plus, pride igraju igrice. Da, igrali smo i mi igrice. Naša generacija je počela sa igricama. Sasvim sigurno. Ali zamislite ovu generaciju koja od druge, treće godine ima telefon, ima internet i navikla je. Oni su se utopili u neki virtualni svet. Nas, kad smo bili deca, roditelji nisu mogli u kuću da uteraju. Sad mi ne možemo našu decu da isteramo iz kuće. Vaše dete hoće da ide da se igra, ali nema sa kim, svi su bre. Svi su na telefonima, svi igraju igrice. To ne dovodi, neće to njega napraviti ubicom, odmah da se razumemo. Ali mu briše granicu, znači, između realnog života i između virtualnog života. Znači, šta hoće Meta da napravi, virtualnu realnost, ili tako? Mi sad, ako nismo se slikali, nismo okačili na Instagram, na TikTok, nismo nigde ni bili. Slikamo šta jedemo, šta pijemo, gde pišamo, u kakvom WC-u, gde si izašao, šta si radio. To rade i stariji, ne samo generacije naše dece. Ako nije okačeno u virtualnu realnost, ne postoji. Znači, virtualni život nam je važan isto koliko i realni život. To je vrlo nezgodno. I sad zamislite i dečiji mozak koji ne zna na naviku igrici, stisne enter, idem iz početka. Nema, ovde je jedan život. Kad napraviš grešku, nema popravki.
To ne može dete da shvati. I onda u jednoj takvoj situaciji gde nije slučajan taj rat i nisu to, to jesu zapadne vrednosti kad mi kažemo koji dolaze iz Amerike, odmah se razumemo. Prva je žrtva toga bila Amerika. Znači prvo su razorili američko društvo na takav način, a onda je kancer krenuo da se širi svukuda. U Americi postoje ozbiljne snage koje se bore protiv toga. Kao što i ta Amerika nije ono što vam servira Hollywood. Potpuno je drugačija i porodična i tradicionalna, radna, vredna nekada, naročito je bila. Ljudi koji su cenili rad, kult rada, nekada su i njihovi filmovi jako promovisali taj kult radnog čoveka. I ne psuju, znači potpuno drugačiji jedan život od mainstreama koji se prezentuje. Ali je to postao globalni trend. To je isto tako u Kini, to je isto tako i u Srbiji, to je isto tako i u Zanzibaru, manje više. Zato što je svima sve dostupno. I sad, šta očekujete od jedne takve dece? I onda postavimo pitanje ko je kriv. Znate, oni trebaju da kažu represivno, krivi su roditelji, ali tako? Čekajte, ljudi. Znači, ajde da pogledamo i ovaj konkretan slučaj. Svakako roditelj, kako nije video da dete ima neki problem. Jer neverovatno je, mislim, kakav god mali, neke najgori monstrum, kako je postao takav monstrum. Da li je rođen kao monstrum? Da li ga je nešto napravio? Nigde, sad makar u javnosti, ne iskačeno. Ali da vidimo kako se to desilo. Mi moramo damo taj odgovor na to pitanje. Da li je samo roditelj kriv? Pazite, roditelj nije primetio, što jeste problem. Znate koliko jedan roditelj provodi vremena sa svojim detetom? 3,5% njegovog ukupnog vremena koje je LT imao u svom odrastanju provede prosječan roditelj sa svojim detetom. Znači i ja i vi koji gledate ovu emisiju imamo uticaj 3,5%. Zato tih 3,5% vremena koje imamo sa svojim detetom mora bude kvalitativno najjače moguće da bismo mogli da ga formiramo kao ličnost u pravcu LT kojem bismo možda mi želeli. Većina vremena otpada na školu, na društvo, drugare i na televiziju, ranije sada na internet, na društvene mreže, na YouTube i na ostalo, na informacije koje dobija sa interneta. Pa sad se postavlja pitanje, ok, a kako nisu bre provalili da nešto nije u redu nastavnici tog deteta? On ide u školu, provodi u školi više vremena nego što provede kod kuće sa roditeljima. Kako bre prosvetni radnik, koji je i pedagog, nije video da postoji neki problem? Kako nisu videli drugari? Znate, bila je ona majka jedna koja je govorila, on je izlazio s mojom ćerkom, moja ćerka je bila na spisku, pa onda jedna druga devojčica uplakala da bacuje, nije tačno. Scena koju su vjerojatno svi videli. Kaže, on je lud. On je se zabavio sa njom, izlazili su zajedno, dolazio mi je kući, ja sam ga videla, bunio se što moja ćerka povremeno zapali cigaru, 13 godina, tako. Aj sad postavimo pitanje, kako ti nisi videla kad ti je dolazio kući, kad si ga upoznala da je mali lud i da ima neki problem, i ako si videla što nisi zabranila da se viđa sa tvojom ćerkom? Da ne govorim kako ti nije sporno da ti ćerka od 13 godina zapali cigaru. Znači, to je gde su roditelji druge dece koja su se družila s tim malim, i njegovi drugari. Negde, znači, svi su zakazali u tome. Kako vidiš, bre, da, ono, ajde da je on bio delikvent, brate, da je već tuko, maltretirao, ranije maho pištoljima i ostalo. Ovde je ništa ravna linija, odjednom se tako nešto desi. Znači, svi su u sistemu zakazali. To je ozbiljan problem. Prebaciti samo krivicu na roditelje, znate, to ono, Šarčević i ostali što su rekli, roditelji su krivi, i to je ludilo. Odmah da se razumem. Znači, opet, kao roditelji. Vidao sam i neke javne ličnosti su jako dobro to govorile. Znači, kao što su govorile za oružje, čovječe, nekada svaka srpska kuća imala pušku. Pa se ovo nije dešavalo. Nema kuće da nije, znači, to svi znaju gde stoji puška i svima je puška na dohvat ruki. Znači, pre 100 godina, na primjer. I nije nam se nikad desio ni blizu ovakav slučaj. Čekajte, ljudi. Znači, nije do toga da je oružje postalo dostupno, nego nešto u nama što nas je promenilo. Znate, što smo mi nekada poštovali ličnost, život, ljude. Znači, sad se vređamo, sad se prozivamo, sad je ismevamo se, šikaniramo se, socijalne su te razlike, tenzije, pritisci, nedostatak ljubavi, nedostatak empatije. Šta učimo decu u školi?
Znate, šta ih učimo? Ja se sećam, lično sam pravio tribinu na kojoj je bio, govorio Nikita Mihalkov na pravnom fakultetu. I on je sam tražio da se zove smisl. Zašto živeti? I kaže, nama treba, to ima već koliko godina, recimo 15. godina. Nama treba, kaže, da učimo decu predmet u školi smisao života. Znači, da objasnimo. Pazite, pre 15 godina. Smisao života, šta je čovek, šta je sloboda, šta je ljubav, šta je život. Niko ne uči, svi uče decu seksualnosti, niko ih ne uči o ljubavi. Znači, empatija i ovaka stanje je zato što nemamo ljubavi više. Znači, potpuno smo razvaljeni. I sad, pazite, prosečnog roditelja koji provede 3,5% vremena sa svojim detetom. 3,5%. Znači, upropašćen. Opljačkano ono, razvaljene firme gde smo radili, sad radim 8 sati dnevno, ako ima sreće, često mora da ostane preko vremeno, znači da radi 8,5-9 sati, da ima i radni vikend, dok ode na posao, dok se vrati zbog gužvi u prevozu, to računajte još od sat do 3 sata. I on je, znači, od 8 do 12 sati van kući. Dođe umoran, ima i kući obaveza, treba bre počistiti, pospremiti, skuvati, ispeglati, svašta nešto, jel tako, treba i negde da se odmori nekada, kad on ima vremena da se posveti detetu. Pritom, pazite, znači, kao tobože je sad briga o deci, pa nije tačno da je briga o deci. Znači, nama se deca otimaju. Pazite, kradu se deca u porodilištima. Eno Ana Pejić i njeno udruženje polomi se iznoseći dokaze žena. Znači, o ukradenim bebama, otetim bebama u porodilištu, pardon, da budem precizan, jer je otpica ozbiljno krivično delo. Znači, otimaju decu od roditelja u porodilištima. Prodaju se deca. Prodajemo ih, jel te, u inostranstvo. Otimamo decu roditeljima koji zbog nemaštine, jel te, ne mogu da prehrane. I onda si ti u frci da moraš da radiš 10-12 sati dnevno da bi mogao da prehraniš svoje dete, jer će ti ga u suprotnom centar za socijalni rad oteti i onda ga staviti u hraniteljsku porodicu i njima davati 40.000 dinara mesečno. Čekajte, ko je to lud? Znači, u takvoj klimi žive roditelji izloženi stresu i ludilu, znači šta je prošlo, opet ponavljam, naša generacija, razvaljeni, kada stignu da se bave svojom decom. Znači, to treba da svi stanemo i da se zapitamo šta mi želimo. Ako smo prihvatili novac kao vrhovno božanstvo, čemu onda da se nadam? Znači, čemu onda da se nadamo? Šta je novac, papir, ljudi? 100 evra ili 10 dinara, koja je razlika? Papir, boje. Možda je jednu paru skuplji evro zato što je bolji papir i bolja boja. Znači, ali su nas ubedili da je to vrednost i mi jureći za tim. Zaboravili smo neke druge vrednosti, odnosno i moramo da bismo mogli da prehranimo tu decu. A da ne govorim da smo izbog nekog komoditeta života smanjili da imamo po jedno dete, po dva deteta maksimalno, da činimo zločine prema sopstvenoj deci, abortusima i ostalim. Znači, potpuno jedna, takva vam je porodična slika trenutno u Srbiji. Koliko traje brak, prosječan? 10-12 godina. 10-12 godina, upravo, nedostatak ljubavi, nedostatak finansijskih sredstava koje nas upropašćava. Znači, niko ne priča s čim se ti roditelji suočavaju. Izvršitelji vise nad glavom, treba platiti struju, treba platiti infostan, svugde te kradu, kazne za parking, kazne za gradski prevoz, kazne za ovo, kazne za ono. Pa čekajte, bre, ljudi. I tako upropašćeni, od takvog stresa odvaljeni roditelji trebaju da se bave svojom decom, a pritom oduzeli ste sva prava roditeljima. Znači, sad ste dali, deca imaju prava, ali deca nemaju nikakve obaveze ni odgovornosti. Opet jedna agenda koja se sprovodi. Znači, niko ne može da voli dete više od svog roditelja. To je nemoguće. Znači, otac i majka te vole najviše u životu. I to i naučiš i kad budeš sam roditelj. To ti bude jasno. Znači, niko bolje ne može ti želi od tvojih roditelja. Ali tebi izbacuju, znači, bilo kakva prava kao roditelja. Ne može, bre, čovječe, sutra ni detetu da vidiš svoj, njegov zdravstveni karton. To može Vučić, ali ti kao roditelj ne možeš. Ko je to lud? Ko je to lud? Neverovatno. Stvaraju ti tenziju da će ti oduzmu dete sa druge strane. I ti treba da ga vaspitavaš. A onda to dete, kome usade u glavu, jel te, da on ima prava, ali nema obaveze i odgovornosti, nije glupo dete. To morate da shvatite. Deca su super inteligentne. Nas su mogli da farbaju i da lažu.
mogli su da nam kažu, znate, u Kini imaju ljudi sa tri glave, ono, Marsovci na Tibetu. Šta god hoće, danas da je top, Google ukuca, vidi sve. On dobro zna bilo gde u svetu šta god da se desi, jako dobro zna i pristup informacijama u sekundi. Znači, vrlo namazana deca. Drugo, jako su svesna društva u kome žive. On vidi oca i majku koji sastavljaju krajem ono, prosečna familija srpska. Znači, ne mora da je siromašna, ali je prosečna onako, drži glavu iznad vode. Nekako se krpi. Rade kao konji. Znači, gomila stresa, gomila problema. A u školi onda gleda i na televiziji vidi šta prolazi. Znači, imaju svi TikTokove i ostalo, pa oni vide McLarene, Lamborghinije, široko piće, vuku se crte, šampanje se pije. To oni hoće. To im je nametnuto kao vrednost, znate. Nametnuto im je kao vrednost kako trebaju da izgledaju. Pa klinke sad sa 16 godina rade grudi i usta u školi. I roditelji to plaćaju, mrtvi ladno. I sad zamislite da imate u deljenju dovoljno jedno, dvoje da plaćaju. To vam je nametnuto, jel tako, kroz društvenu javnost, da je to poželjan model kako žena treba da izgleda, pa su onda i dečaci lože na takve curice. Sad svaka curica želi to sebi da ima. I onda je to pritisak, plač, stres, kući, nezadovoljstvo, jel tako, hoću i ja to. Vidite, najbanalnije. Znači, da li možete svom detu da priuštite letovanje i zimovanje? Neko će ići, neko neće. To je već ozbiljan socijalni jaz. Da li možete da mu kupite telefon? Sad zamislite, u školi svi nose iPhone. Kako ćeš ti da nosiš polovni telefon koji ti daju mama i tata? Problem veliki. Moraš i ti iPhone da kupiš. To je dodatan pritisak i tenzija i na roditelje, ali i dodatno nezadovoljstvo na decu. I onda sad dete kaže, dobro, meni moji to ne mogu da priušte, jel tako? A imamo u odeljenju, recimo, dete Vulina, Nebojše Stefanovića ili bilo koga, nekog bogataša, ne znam, nekog tamo, jel te, ovaj, tajkuna, kriminalca, policajca ili nekoga. E sad, taj mali, ja gledam učiteljica, menja testove, piše zadatke, ima sve petice, super ocen. Nema nikakvih problema, dovozi ga u školu, odvoze ga u školu, ima obezbeđenje, ima kuću, ide na letovanja, zimovanja, ceo raspus provodi, ide na vikende, putuje, no, super garderoba, sve firmirano, telefon. Znači, on ima, on to može i dođe i pita. Znači, već kao malo, dođe i pita, kaže, dobro, tata, dobro, mama. Znate, kako njemu učiteljica prepravlja zadatke, ja slomi da učim, on ništa ne zna, ali njemu petice sve daje. A šta da kažete tom detetu? Ja. Zamislite da idete u takvo odeljenje i kažete, šta, njemu je tata Siniša Mali. Ko je bre Siniša Mali, čovječe? Ko je Siniša Mali? Da objasnite detetu, pa to su učiteljica šlihta, znate, zato što je on ministar i sve. On ima para, on je, kako ima para, pa šta kažeš, deda mu je bio bogat, oni su, znaš, pronalazači, generacijski bogati. Ljudi bre, pa to krenu dece s nekim odeljenje, idu četiri razreda, ovaj zabode funkciju, odjednom široko, ajmo, izlasci, veselje, pravim žurke, igraonice i čuda, ti ne možeš da skupiš ništa. I tu, kad kažeš, šta god da kažeš svom detetu, ti gubiš autoritet. I roditelj mu više nije autoritet. Zato mu je autoritet vajao, nije mu roditelj autoritet, ti si donji. Kao roditelj si donji čovječ. To je realan problem. Mi nemamo Beverly Hills pa da svi bogati budu ono izolovani, svaki grad ima svoj kvart, tu su samo bogati, ne mešaju se sa običnom decom u školi. Nemamo takvo naselje. Znači ovde je sve to izmešano i sad u svakom odeljenju to imate. Sad zamislite još da je dete tog nekog, recimo, policajca, kriminalca ili bilo koga bahato. I maltretira drugu decu. Sad maltretira i vaše dete. I sad to dete dođe, obrati vam se za pomoć. Šta će jedna bre samohrana majka, na primjer, uzmite to. Kako ona da pomogne svom detetu? Ne može nikako. Znači, dete je došlo po moć. Obratilo se za pomoć. Jer nema samo moć, ide kod odraslog, prirodno i normalno kod roditelja, da traži pomoć. Da se obrati školi, gde će škola da ide čoveče, prvo čuva reputaciju, drugo šta može da uradi? Ova ima pare, ova ima sve, možete upropasti život, neće niko da se zamera, neće ni majka, ne može da se zamera. Ajde, evo, promeniš smenu ili tako nešto i šta onda? Čekaj, šta onda? Znači, dete vidi da je nemoćan roditelj. Dodatan gubitak autoriteta. Drugo, vidi da nema pomoći za njega. Nema moć opet. Samo je pitanje sledećeg koraka. Šta će, da li će ko mali Aleksa iz nemoći ili da kaže, dobro, a šta je moć? Uzeće pištolj. I sa pištoljem ima moć.
Znači, deca jako dobro znaju, ponavljam, nisu glupa, kako se dolazi do moći. I oni sve to vide. Vidite, ako mislite da oni ne vide kako je društvo u kome mi živimo. Znači, šta je, kakav je problem kad si nemoćan? Vide po svojim roditeljima. Da si kad si nemoćan, ti donji. Znači, nemaš moć, brate, uzet ću moć. Kako se dolazi do moći? Otimaš. Vajo, bilo koji krimos, brate, Maraš, Corleone, bilo ko, hop, tap. Imate jako, kako se svi ovde ponašaju, znate, tako se ponašaju i ovi koji su na vlasti. Znači, tako se ponaša svaki kriminalac. Tako se ponaša svaki privrednik. Znate, od Miroslava Miškovića, Bogoljuba Karića, Miodraga Kostića do svakog investitora koji nešto zida. Znači, imate onaj film, Italijanska mafija, kaže, ja sam se molio Bogu. I molio sam se da mi da bicikl. Jedno, drugi put, treći put. I onda sam shvatio da to ne funkcioniše tako. A onda sam otišao i oto bicikl. E, to onda i dete. Usvaja takvu logiku. Znači, onda nemojte da se pitate. Sutra, zašto će ova generacija koja dolazi iza nas biti mnogo luđa i gora i luđe vreme stvoriti nego naša generacija? Nisu oni krivi, mi smo krivi. Naša generacija. Zašto? Zato što smo dozvolili, znači, da nam se upropaste životi, da sebe dovedemo u takvu situaciju nemoći, zato što smo opljačkani, zato što su ološi. Pazite, ološi sve prigrabili i uzeli. Sebi oteli od nas i onda još sahranjuju i našu decu. Što je, pa nema veze s ovim slučajem, ali vam govorim o okolnostima u kojim naša deca žive i čemu mi sutra se nadamo kao roditelji, verujte, znači. Ja i svoje Google gledam i polazim od svog primjera. Znači, zato što ja nisam šta, nikad ne bih bio ni Siniša Mali, ni Vulin, ni, ne znam, Zorana Mihajlović, ni bilo ko od njih. Ne bi nikad bio kao ovi investitori, znači što zabadaju zgrade svuku, da otimo krao, ne bi bio taj Vajo Jurašinović. I sutra kad me moje dete bude pitalo, dobro, tata, kako ja moram da se mučim u školi, a neko prolazi kao kroz sir. Znate, kriminalac neće da stane nikada da kaže, ja kontrolišem tri ulice i to mi je dosta, nego on će široko da zahvati sve dok ne naiđe na otpor. Kako ja sebi ne mogu to da priuštim? Znate, pritisak je strašan, ti možda objašnjaš detetu, tata ne može, na mama ne može, nemamo. Znači, koliko dece nema. Bre, svi se ugledaju, svi oće, ja nisam nikog video da je gadljiv na dobro. Ni odraslo, pa ni decu. Ti si onda donji sa autoritetom, a tvoje dete kreće, znači, pod pritiskom sredine da ima problem. Zadirkivaće ga društvo. Nemaš, čoveče, ti jedini iPhone. Kako ćeš da budeš ono, u tom okruženju? Ti ne ideš na more, kako ćeš da budeš u tom okruženju? Ti ne možeš da nosiš takve patike. Pazite, mi smo svi bili deca, bre, ne se lažemo. 90-ih, kad je bilo ono jedna, dve, tri marke plata, znači, svi smo bili u kanalu. Prtrže, ti ako nemaš patike sa vazdušnim đonom, pa ti si predmet sprdnje. To su stresovi za decu. Svi smo to preživjeli, ljudi. Ja znam to. Znači, nemaš tako to nama da priča. Deca su surova. Isto je to kod nas sada, samo što smo tad svi bili ista socijalna struktura. Vidi, tad nije bilo takvog odskakanja. Sad je ozbiljno socijalno raslojavanje. Drugo, i 90-ih, ja ne znam, duše srednju školu, da nema, da nisu u svakoj generaciji neki donosili oružje. Ali se nije nikad ovako nešto desilo. Pogledajte koliko se to klatno pomerilo, kak je 90-te, kažu ljudi, ovo su 90-te, ovo 90-te su sjajno vreme za ovo. Još je bilo i nekog vaspitanja, bre, autoriteta, tradicije, morala, bilo čega. Institucije su postojale, nisu ovakve budale bile ni na televiziji, ni na državnim funkcijama. Sad sa ovakvim kretenima, gotovo, zato smo dobili ovakvu decu. Znači, deca 90-ih iz rata, sankcija, onog kriminala, onog ludila, deca koja su bila kriminalnog miljeja, koje su naoruženo išle, pa nikad ne bi ovako nešto radili. Nikad se ovako nešto nije desilo. Ljudi, da se ne lažu. Znači, ne može ovo da se poredi sa 90-im. Ovo je posebno ludilo koje je proizašlo iz, upravo objašnjam čega je kako, i neće stati, bit će još gore i još luđi. Znači, kad se desilo, pogotovo, bez, a mora da postoji uzrok i povod,
nama vidljivog uzroka i povoda kad se radi o detetu koje je finansijski jako obezbeđeno, kad se radi o znači, elitnoj školi. Zamislite šta će se dešavati kad krene se dešava masovno. Samo će biti pitanje šta će deca da izaberu kao metu, šta će i odrasli da izaberu kao metu. Znate. Imate slučaj, što su oni uplašili baka Coke? Ne uporedi, baka Coke je jako dobro znala šta hoće i koji problem ima. I javno sam je podršao. Ceo sistem se strašno uplašio. Sad ponavljam, zamislite da je ovaj iz Mladenovca. Znate, to je vrlo nezgodna situacija. Znači, nametnuto nam je da svi moramo da budemo zvezdi u realitiju. Znači, sad ne mogu svi da uđu na Pink u zadrugu, ali svi mogu da se snimaju, jel te, na Instagramu, na TikToku, da budu youtuberi. Ali kako da dobiju viralnost? Pa, brate, naprave neko ludilo. I postane popularno viralan. Kažem, kad imate posla sa nekim ko nema šta da izgubi i ko je tako izbaždaren, nema od toga odbrane. A mi baždarimo tako društvo, čoveče. Čemu ćemo da se nadamo? Mi kupimo plodove onoga što smo posejali. Još jedna važna karika u bavljenju našom decom. Škola, gde ih šaljamo, gde provode najveći deo svoga dana, gde stiču ta znanja. I ona je ulupana kao institucija. Prosvetnim radnicima smo takođe oduzeli svaka prava, svaka ovlašćenja. Oni, bre, ne smiju dete da zagrlu. Znači, bez pismene saglasnosti. A kamo li da primene neku, jel te, i vaspitnu meru prema detetu. Ja kad sam bio mali u školi, ovako su nas čupali za zuluf. Učiteljica, svi smo je do jednog voleli. Znači, ali, bre, bila autoritet. Imali smo i, pazite, kad je već krenulo i rasulo i rat i sve, pa su opet bili neki profesori sa autoritetom. A i mi smo poštovali starije, danas deca ne poštuju starije, objasnio sam i zašto, kako će da poštuju kad vide kakvi smo mi nikakvi i kako smo društvo napravili. Mi smo poštovali autoritet starijeg. Mi smo bili tako bezobrazni. Znači, imali smo to neko poštovanje. Znači, danas deca niz kuće koja su previše zaštićena, počeš i od nas. Kad se ovo desilo, svi su pomislili, sigurno i u toj školi, pa čak i roditelji od Kecmanovića, joj, samo da moje dete nije nastradalo. Niko nije pomislio, joj, samo da moje dete nije taj koji je to počinio. Znači, previše zaštitili decu kojom se ne bojimo, kojom nismo autoritet. Damo im profesorima kojim nisu autoritet, nemaju nikakve mehanizme, koji su sebe ne mogu bre da zaštite. E, profesori, kako ja da očekujem bilo šta od prosvetnog radnika kad on za sebe nije znao da se izbori? Kad je on dozvolio da bude, iako je fakultetski obrazovan, da bude tako malo plaćen, da ga gaze, plaši se roditelja, ne sme, znači, ni da da ocenu, znači, lošu, detetu kad ne zna, jer ako je dete moćno, ako ima nezgodnog roditelja, ovaj će mu zagorča život, da li je policajac, da li je kriminalac, da li je biznismen tobožnji, da li je novinar, da li je političar, svima se klanja, svima se šlihta. Naravno da neće i ne može da ima autoritet ni prema nijednom detetu. Drugo oni, zbog tih malih plata, čim se bave, jure kombinacije, daj ekskurziju, daj rekreativnu, daj izlet, daj odmor, super raspust i ostale gluposti. Samo da još neki dinar tu zarade, ne smiju nikome da se zameraju. Onima koji ih čašćavaju, daju poklone, deci moćnih idu niz dlaku. I onda šta druga deca sve to vide. I to je jedna dodatna geneza svega što ne valja. Pazite, da imate sad u skoro svim školama je to praksa. Znači, vi ne možete da vidite test svog deteta. Znači, idi na otvorena vrata pa pogledaj. Vidi ocenu u elektronskom dnevniku, ne dam ti test. Alo bre čoveče, daj mi test da vidim stvarno šta zna moje dete. Da li je pogrešilo, gde je pogrešilo i ostalo. Čoveče, to je totalno drugačije nekada sve funkcionisalo bez mobilnih telefona, bez interneta. I jako se dobro znalo. I znalo se i red, i znalo se, i tu je bilo problema. Ali ovdje je sad sistem napravljen da se stvara nepoverenje u trouglu nastavnici, deca, roditelji. Pritom, imate i decu, imate nerealne roditelje, znači privatni časovi, morate da imate full ocene, gluma, muzika, sport, sve ostalo. Ne daš mu prostora da bude dete, ne smije dobije četvorku, a ne daj Bože trojku, to su kazne. A takva deca, opet, najviše vole se druže sa mangupima. Znači, ventila, kao štreberi, kako će se druže sa njima. To je jedan začarani krug potpunog ludila, ali nigde nema nikoga da to sistemski reši. U toj prosveti, znači, opet vam kažem, kad ste vi dozvolili sebe da budete u takvom položaju, niste za sebe da se mogli da se borite, kako da se borite za moje dete. A da ne govorim jedan poseban problem, što je nedostatak muškaraca u prosveti. Gde su tu oni borci za ravnopravnost, pa da kažu, vidi, to je spalo na izuzetno mali broj
muškarac u prosveti, što je to kao ispod časti muškarcima da rade u prosveti, a i da podignemo i da uspostavimo i tu balans i ravnotežu. Jer je jedan od velikih problema i prosvete između ostalog što nema dovoljan broj, znači učitelja, profesora, nastavnika, nego su isključivo učiteljice, profesorke, nastavnice u velikoj većini. Znači, tu mora da se napravi taj balans radi naše dece. Znači, to treba iznivelisati. I takva prosveta, znači, nije u stanju ništa da uradi. I kome onda, bilo ko ima problem da se obrati za pomoć, ne može nikome. I zato idu u nedostatak empatije, otuđenost i pogrešne uzore ponašanja. Zato što smo mi najgori mogući primer dali. Ali da ne bude, znate, sad svi vole da se seratori da izlaze i da posle ovakvih događaja mudruju i filozofiraju kako, zašto, kruglo, pa na ćoše vrti, to mi nije cilj. Mislim, imao sam potrebu i kao otac da prosto vam kažem, ozbiljan je problem, ljudi. Ali mi moramo hitno da izađemo sa rešenjem. Rešenje je vrlo jednostavno i vrlo jasno. Znači, ono što je do nas, mi moramo da uradimo. Mi smo zapravili sranje, mi moramo da početimo to sranje. I da pokušamo da spasamo što spasti može. Biće bolno, biće nezgodno, ali moramo se ponašamo upravo kao odgovorni i zreli ljudi. Znači, prvo da počistimo sve ono što je dovelo do ovoga. Znači, a to je politička kasta i državni aparat koji nas je upropastio, opet koji napravi ovakvo društvo. Oni svi moraju da budu počinjeni da odgovaraju. Znači, sad gledam, pazite, došlo je do apsurda, kaže Dačić, ovaj Ružić, kao ministar prosvete, razmišlja o ostavci. Ne smije ni Dačić da ga pozove da podnese ostavku. Što bih rekao, boli mi ovo što da podnosim ostavku. Kako mislite da neko osjeća ovde svest odgovornosti? Pa ne. Se pogledajte ovaj primer u Lazi Lazarević, koliko dugo cela Laza Lazarević strajkuje, ne mogu da smene ovu direktoru Karličićku. Ona ide sad na Pinku, ona komentariše ovaj slučaj. Ovde niko neće odgovarati. Šta traži opozicija? Smenu Vulina, Bate Gašića i Branka Ružića. A svi ostali su u redu, je li tako? U redu je Ana Brnabić, u redu je Vučić. Oni nisu krivi, oni mogu da ostanu. Kako bre oni da ostanu? Znači, Ana Brnabić koja kaže i ona je roditelj. Kako si ti roditelj? Odakle tebi dete? Se sprdaš i sa zakonom i sa svime. Ti nisi roditelj, ni ti imaš dete. Znači, kad tako nešto dozvoljavate, čemu da se nadate? Znači, niko ne traži odgovornost Vučića, koji je najodgovorniji. Ne smeju, zato što ih ima u fioci, ima materijale i fascikle za njih. I onda mu je lako, može da im upropasti život kad god hoće. I onda... Mislite da ta kaljuga može nešto da promeni? Nema šanse. Ja mogu ovo da pričam, mene boli uvo, mene nema u fioci, mene niko od njih mogu da me uvate. Znači što, zato mogu da izađem mrtav, vladam sve ove stvari da govorim. Nema me ni jednoj njihovoj fascikli, ni jednoj njihovoj fioci. Znači, svi ostali zato pričaju i zato vrte prazne priče i turiraju u mestu. Zato što su sve drže za vratove. I svi su do grla u kriminalu i ništa ne žele da promene. Ako to ne promenimo, nemamo čemu da se nadamo. Znači, oni svi moraju da budu pohapšeni, da odgovaraju, da pokažemo novi primer deci. Znači, da se ne isplati biti takav. Znači, da odgovaraju. Odakle ti pare, pokrosi i zapleniti se. Pazite, sad opet ponavljam, Mitrović, gde je idealan primer, napadaju ga. Zbog zadruge, zbog svega ovoga što se desilo, zbog Kristijana Golubovića. Da li ima jedan na političkoj sceni da potpiše, evo, garantujem, znači, Mitroviću se sve oduzima i bit će na robiji. Pin će biti ugašen i srušen. Nema niko. Ali ne da bude ono u priču, znaš, ja eto sam stručnjak za sve. Znate, kao što Marinika Tepić izađe i kaže, Laura Kovesi. A šta će da budeš, Marinika? Šta će da budeš tužilac? Šta će da budeš Laura Kovesi? Pa neću, znate. Pa evo, kaži, hoću, izmenim odmah zakon i kažemo ne treba ti fakultet, ne treba ti ništa da budeš tužilac. Možda bude nepismen čovjek tužilac. Nije problem. Ali da garantuješ da ćeš sve da ih pohapsiš. I osudiš. Znači, procesuiraš, osudiš, to garantuješ glavom, svom svojom imovinom. Krivično, pravno i materijalno. Da će tako da se desi, to ne sme da kaže. Pa ko priča o kriminalu, pa priča upravo Marinika Tepić, koja to nikad neće biti. Neće se baviti time, niće biti ministar pravosuđa, niće biti tužilac. Ko priča, Miki Aleksić priča. Pa i on neće to biti. Znači, što to ne priča Vlada Gajić? Pazite, imate u Narodnoj stranci nekoga ko to može da bude, ko ispunjava uslove, koji će možda, ako ih ka zabodu, a ne verujem da će zabodu biti, a priča neko ko sigurno i da zabodu vlast neće biti na toj funkciji. I onda sutra kad bude neko drugi iz Narodne stranke, Vlada Gajić ili neko treći, znači ja kažem, pa to Miki Aleksić pričao, nisam to ja pričao. Vidite s Mikijem Aleksićem, kad on bude,
Možda se to i desi. Isto vam je to i sa Srđanom Milivojevićem. On sad laprda, evo ja ću da se suprostavim ovome ludilu, mi moramo. Pa zašto? Zašto zna da sigurno neće biti na tim funkcijama. ne ispunjava ni uslove, niti ga to zanima, niti koriste kako budalu da ide da mlati. Drugi koji zasedu na funkciju uvek kažu, nismo mi to govorili, mi poštujemo zakon, mi smo, znate, legalisti. Ne možete vi, to je privatna imovina, da uzmete Željko Mitrović, mani seri. Kako bre ne možete? Čovječe, dužan 2 milijarde za porez. A zida, onaj dvorac zida na tamo kružnom toku na Topčiderskoj zvezdi, na Dedinju, u Užičkoj. Pa ljudi, jeste normalno. On se sprda, spiša po svima nama. 2 milijarde, kad ste bogati, znači, to je ta poruka bre koju šaljemo toj deci. Mislite da oni to ne vide? Samo što oni neće da ćute kao mi. Ako će oni da usvoje drugi obrazac ponašanja? Znači, brate, zaplenim ti odmah kuću, bre, zato što si dužan za porez u firmu, u stečaj, bre, preuzmem ti firmu, sve. Zato što ne možeš da duguješ. Kad si bogat, znači možeš sve, možeš kradeš struju, ne plaćaš porez, možeš nekog da zgaziš. Sad izađe onaj i kaže, treba pooštriti kazne u saobraćaju, vozio si pijan od 5 do 15 godina. Pa što to nisi pričao kad je Mitrovićev sin koji je pijan i drogiran zgazio Andriju Bojević? Tad to nisi pričao i tad je u redu da on ima 11 meseci na nogicu u Italiji, jel tako, ni da je ne sprovede. A sad treba da kažeš nekome od 5 do 15 godina. Ko je lud, mislim, u ovoj državi? Čovječe, o čemu pričate? Staviš na papir i garantuješ. Znači, mi moramo da vratimo poverenje. Znači, ovo nam se dešava zato što je izgubljeno poverenje. Zato što mi više ovu državu ne osjećamo kao našu. Mislimo da nije naše, ono, vidimo da nam je oteta. Da smo opljačkani i povukli smo se i puštamo, kao da je nečije tuđe. Znate što smo mi, kažu ovaj veliki narod, šta je izneo u Prvom svjetskom ratu, pa onaj herojske podvige? Pa zato što smo, bre, znali, imam svoju imovinu, svoju kuću, svoju zemlju, to ne može niko da mi oduzme. Znao sam zašto se borim. Sad ne osjećamo da imamo išta. Sve su nam oteli, stvarno smo dovedeni na rub egzistencije i ovde 50% ljudi stvarno nema ništa, nema šta da izgubi. I zato nas baš briga i puštamo da nas ovo dešava sa našom državom. Ne shvatajući da svima nam je garantovan nestanak. Čak i onima koji su sad na poziciji koji vode sve u propast. Oni će živjeti bolje i 5 godina možda duže. Šta računaju? Zamenit će nas, dovešće Afganistance? Pa neće. Neće, nije kao pa ćemo Afganistance da vrtimo. Pa neće vas niko trpeti. I vi ćete završiti u kobasicama kao i mi. Malo kasnije, ali ćete završiti i vi i vaša deca. Znači, tlatno kad se pomeri, ono mora da se vrati u ravnotežu. To je zakon prirode. Na ovaj ili na onaj način. Ili mi ili neko drugi će to da sprovede. Ali će doći u tu ravnotežu. Mi guramo glavu ko nojevi u pesak. Znate kako se ponašamo? Ponašamo se upravo kao oni kriminalci iz onog primjera što sam vam malo pre rekao. Onaj film. Znate, kako Bog funkcioniše. Evo, ponovit ću još jednom. Kriminalac se moli, kaže, Bože, hoću, znači, za Božić biciklo. Jedan Božić prođe, nema biciklo. Svi imaju biciklo, ja nemam biciklo. Sljedeći Božić isto tako, opet ništa. Treći Božić, opet ništa. Onda sam shvatio da Bog ne funkcioniše tako, nego drugačije. To je ta logika. Oteo sam biciklo, a onda sam otišao u crkvu i pomolio se i okajao grehe. I to je onda u redu. E tako i ovde mi dao prilog i platio. Tako i mi ovde. Mi žmurimo i ignorišemo. Mislimo da ne možemo nešto da se promeni. Znate ko misli da ne može da se promeni? Samo onaj koji se nada da će i on da zabode neku položaj i neku funkciju, da će i on biti u prilici da nešto ćapi i da se ponaša na isti način kao što se ovi ponašaju. To je jedino oni misle da ne može ovde ništa da se promeni. Znači onda potajno velika većina naroda osuđuje ovo što se dešava, ali kaže kud ja nisam na mestu nekog Kokeze, Nikole Petrovića ili ne znam ja koga. Znači isto se ponašamo kao naša deca. Znači, i ta deca žele i oni da voze McLarena, žele i oni da piju najskuplja vina, žele i oni kod Danilo Vučić, jel te, da se oblače, da idu putuju po svetu i da se bahate. A i mi bi voleli da smo mi na mestu nekog Siniše Malog, Nebojše Stefanovića, Zorane Mihajlović ili negde nekog nižeg. Znate, kao onaj, ne znam, Simonović iz Grocke ili Čučković ili neki takvi, ili Šormaz ili ostali. Što? Svako bi da zabode nešto. Onda treba da sami sebe pogledamo u oči. Znači, mi vodimo ovo sve u propast. Vrlo je jednostavno rešenje. Znači, lek ne može donese niko ko je bio na funkciji. Oni su nas doveli do ovde, oni štite svi zajedno svoj kriminal i štite svoje pozicije i položaje. To je jedna mala kasta ljudi, znači ljudi iz državnog aparata, koji su sve to omogućili i koji će sebe da brane do maksimuma.
Znači, zato i oni zatežu prema nama, zato one represivne mere. Vrate se kao bumerang. Znači, vrate se kao 7. jula što su im se vratili. Znate, kad ste zatvarali ljude, pa opet hoćete da zatvarate, pa čekaj, dok se vi provodite, bahatite, široko vozate, i pravite žurke, proslave, peva vam Maca Lukas, mi smo svi bili u kućnom pritvoru, pa nije narod budala. Izađe i dobije bes. Sljedeći put će biti još ozbiljni bes. Ja, evo, ako nešto se kajemo i što se možda krije, što tog 7. jula ja bre nisam uzeo taj benzin i zapalio skupštinu ili otišao u predsjedništvo, preko puta zapalio predsjedništvo. Znači, možda sam za to kriv, eto. Ali narod se nije zbog toga skupio tada. Odmah se razumio. Se narod skupio zbog toga da kaže, e, ajmo da vešamo. Ja sam rekao, ja donosim vešalo. Skupi se narod i kaže, nogo daj vešala, sad ćemo da vešamo. Nema problema. Ne, ja sam za to da se sudi. Zato što su nam učinili zlo, treba da se suoče, da znamo sve šta je urađeno, da se zapleni sve što su pokrili od nas, da se to nama vrati. Zato oni nama trebaju da im sudimo i da budu živi. I ja se za to borim. Ali kako bre narod izađe milion ljudi na ulicu i kaže bre vešamo, nemojte tada zovete i kažete nogo, ajde da nam sudiš, prihvatamo onu tvoju ponudu, najbolje nam je pošteno po zakonu. Tad je ljudi kasno. Znači, kad bes, kad ono, kad prepuni čašu, to više niko ne kontroliše. Nisam ni ja budala, pa ja ću završiti na tim Terazijama. Kad bi rekao, čekajte ljudi, sad ćemo po zakonu pošteno da je sudimo. To zaboravite, to je kasno. Znači, kad taj bes proključa i kad poludi. Vrlo je jednostavno. Znači, imate toliko ljudi na javnoj sceni koji nisu bili ni u kakvoj vlasti. Svi, jel te, pričaju, hoće da budu u nekim funkcijama. Jel tako? Nešto pričaju uopšte. Ne znam ni ja šta pričaju. Pa valjda znate nešto konkretno da radite. Znači, nemojte se ponašati svi ko ove stranke, evo, imate kombi političke stranke koje nisu bile na vlasti. I tu imate, jel tako, po jednog čoveka. Znači, koja god funkcija je, to može Boško, to može Milica, to može Miloš. Čekaj bre, šta može, šta ćete vi da budete? Stavite na papir šta znate da radite i to garantujete. I to ćete da sprovedete. E, svako ko mlati bilo šta u javnoj sceni stavi na papir i kaže, vidi, ja bi mogao vodim Narodnu banku, ja Ministarstvo financija, ja upravu carina, ja poresku upravu, ovaj može da radi, da bude tužilac, ovaj može da bude policajac, komandir stanice, ovaj može da bude inspektor, ovaj može da vodi upravu za borbu protiv UKP, ovaj može da vodi, ne znam, građevinski inspektor da bude, ovaj može da bude sekretar gradski za saobraćaj, znači, ovaj može da bude direktor GSP-a, ovaj može da bude šef gradske čistoće, ovaj može da bude šef komunalnog u Lazarevcu, ovaj u Nišu, toliko ima, znači, položaja funkcija, stavi se na papir, garantuje se i onda dođemo i sredimo našu državu godinu dana da se počisti. Znači, ko je najviše odgovoran? Tužilaštvo. Znači, za sve ovo najviše odgovorno tužilaštvo. Taj ko kontroliše tužilaštvo, taj ima glavnu moć u državi, to da shvatite. Nema pokretanja krivičnog postupka bez tužilaštva. Ne može, znači, uopšte dođe da vam se sudi ako nemate tužilaštvo da pokrene taj postupak. Policija može te uhapsiti, drži 48 sati i da te preda tužiocu. To je sve što može policija. Podnese prijavu, da, prijavu odlučuje tužilac. Možda je drži u fioci, možda je odbaci, šta ga boli uvod. Znači, da bi se vodio krivični postupak, da bi se neko lice procesuiralo, potrebno je tužilac. Znači, taj ko stavi šapu na tužilaštvo, ko drži tužioce, taj omogućava sve ovo. Kriminal, ovakvu medijsku scenu, ovakvu pljačku, ovakvo rasulo države. Znači, pravosuđe je čvorna tačka koja rešava kancer. 90% problema rešit će se ako rešimo pravosuđe. Da bi se pravosuđe rešilo, ne može niko koji je u pravosuđu da ostane. Zato što je debelo upetljan u kriminal, ima nezakonite odluke i zato što je deo ovakvog sistema. Znači, svi oni moraju da odgovaraju. Sve i jedan tuživac, sve i jedan sudija. Da budu razrešeni, da budu procesuirani. Znači, nijedan da ne ostane. To je prvi i osnovni korak. Tek tada možete da procesuirate druge. Jer ovi tužioci, ako mislite da će procesuiraju Vučića, da će procesuiraju Đilasa, da će procesuiraju nekog kriminalca, pa neće. Ne mogu. Zato što je svako od njih u fiokama. Zato što je svako od njih u kriminalu. Oni mogu samo vas da upropaste, vama skinu glavu. Ako to pokušate da urade, oni će da brane taj sistem. Pa onda dalje ide čišćenje. Znači, da bi vratili poverenje, niko nikom ne veruje. Pa mi moramo pokažemo primjerom. Znači, stavimo na papir i garantujemo potpuno moralno, materijalno i krivično odgovornošću. U tom i tom roku uradit ću to i to. Znači, nema ono za 4 godine. Ne, brate, u prvi 30 dana to, za 45 dana to, za 60 dana to, za 90 dana to, za 3 mjeseca to, za 6 mjeseci to, za 8 mjeseci to, za 9 mjeseci to.
tačno taksativno za svaki mesec šta će se dešavati u naredne 4 godine ili naredni godinu dana, pošto pričamo o tehničkoj vladi. Samo tako može da funkcioniše. Samo tako može da se vrati, zato što imate papir da svaku budalu koja je zabola funkciju držite za vrat. I kad probije rok prvi put, leti sa funkcije, ide na robiju i oduzima mu se imovinu. Znači, prosto i jednostavno. Ko se bori protiv toga, ko to nije spreman da potpiše, taj je lažov i prevarant. Taj štiti svoj kriminal ili želi da vas prevari, da od vas uzme moć. Obraća vam se, jel te, da mu date moć za pomoć, kad uzme tu moć da vas proda i da trguje sa tim. Znači, samo lopov, lažov i prevarant neće potpisati izjavu. To mora da bude ustavna i zakonska obaveza. Da se izmeni ustav i da se izmeni zakon i da upravo zbog njihovog imuniteta, upravo zbog tih stvari koje oni, jel te, su sebi spremili da ne bi odgovarali za sve ove marifetloke koje su nam napravili. Znači, i posle toga je apsolutno svejedno ko će biti na vlasti, ko će se baviti politikom. Kad ove sudije i tužioce procesuiramo, to im je kao svraka. Ti novi koji dođu na njihova mesta, oni tačno vide kako su prošli ovi pre njih. Ima da se drže da rade po zakonu, potpišu izjavu, to im je obaveza i procesuiraće. I kad ove političare procesuiramo i ove sada sve jednog tajkuna, investitora, privrednika ovde, niko nije pare napravio bez kombinacije. Znači, da li je radio s državom, da li je inspekcija mu davala nelegalno dozvole, da li je zakidao na carinu, da li je zakidao na porezu. Nemoguće je bilo praviti posao i praviti pare. I odmah se razumemo, samo nas zanimaju ovi koji su puno uzeli. Znači, dok stigneš da se baviš ovi koji su do milion, pa niti mjesta u zatvorima, niti vremena koliko ovih ozbiljnih lopova i kriminalaca što su nas popljačkali. Znači, taj novac koji je odet od nas, vratim, i sa tim parama, znači da podrišemo, bre, ovdje ima toliko para da možemo da imamo ove plate, da ništa ne radimo. Ali govorim što bi morali da budu mnogo veći. Da se napravi jedan zdrav, bre, sistem u kome neće biti ovakvih anomalija, u kome neće biti ovakvih nemaštine. Znači, da će moći da roditelj priušti svom detetu, da mu neće niko oduzeti dete. Treba nam jedan institut, ljudi. Institut gde je pojedinac jači od države. Znači, svaki pojedinac da dobije tu moć da može da kaže, alo bre, ne mogu više dosta i ja sam jači od države. Ne može mi niko oduzme dete, ne može mi niko bre oduzme krov nad glavom, ne može niko da mi oduzme prihode koji su mi neophodni za egzistenciju, ne može niko mi seče struju, ne može niko da mi duži za infostan. Dosta više. Znači, potpišeš izjavu, ne mogu, brate, da plaćam sve te obaveze, nemam bre odakle. I kad to predaš, sve staje. E sad, ko zloupotrebi jedan takav institut, znači tu izjavu, pun gas, on mora da prođe za primer. Znači, nema nikakvih ograničenja u naplati od njegove imovine i on ide u zatvor za krivično delo jer je prekršio tu izjavu. Znači, izjava o ličnom bankrotu ili izjava o stečaju nad imovinom fizičkih lica. Ta ustanova postoji u svim državama sveta. Svako ko ima tržišnu privredu, svako ko dozvoljava kreditiranje građana, on poznaje i taj institut. Jedino kod nas ga nema. Jedino kod nas ga nema. Zašto? Zato što nas pljačkaju, deru kožu. Zato što nam otimaju stanove za dugove, komunali, infostanove. Čekajte, ljudi. I kakvu mi poruku šaljemo deci? Znači, pričao sam o empatiji. Znači, deca gledaju kako se otimaju ti stanovi. Pazite, jedna od najgorih scena kojim sam prisustvovao. Znači, branimo čoveka koji živi, stajemo ispred izvršitelja, hoće da ga izbaci iz stana za dugove, otimaju čoveku stan. XY puta. Poseban kriminal, posebna emisija treba o tome. Stojiš ispred, ne znam čoveka, nikad ga u životu nisam vidio, ne znam ko je ta porodica, ne znam ko je ta osoba koja se brani. Tad sam je vidio, čuo za taj slučaj. Komšije, pored brata, izlaze, zaključavaju, idu svojim putem dalje. Pa je, zar je moguće, vidiš tog čoveka, kaže dobar dan, da li si popio ikad kafu s komšijom? Kako možeš da ostaneš bez empatije? Pa mi prvi, znači, nemamo empatiju, kako očekujete od dece empatiju? Šta očekujete od njih kad vide sve to? Kakve reakcije od njih očekujete kad žive u jednom takvom sistemu, u jednom takvom društvu? Znači, mi moramo da vratimo moć pojedincu. Znači, pojedincu njegova prava i njegovu moć moramo da vratimo, jer je taj nesrećni pojedinac upropašten. Znači, radi kao rob, kao crnac po 8, 9, 10 sati, putuje na posao, ne može da poplaća svoje račune, ne može da se bavi svojom decom, oduzeta su mu prava kao roditelju. Raspadaju nam se brakovi zbog svega toga.
raspadaju se porodice, ne bavi se niko tom decom. Prate, propašćen, razvaljen, čoveče, jedan institut, jebite se svi. To sam potpisao, napisao, ćao, predao, posle dve godine svi se dugovi brišu. Ne može niko da ti oduzme krov nad glavom. To je tvoje i gotovo. Moraš negde da živiš. To je bilo bre još od Kneza Miloša u Srbiji. To ima od Amerike do Skandinavije, gde god hoćete. Znači, ta odredba i ta klauzula o ličnom bankrotu i zaštiti, znači osnovne imovine. Znači, koliko mi je potrebno za život, troškovi života, plata, toliko, vrate, ispod toga ne možeš da mi diraš. Ako mi je plata, prosečna plata, tolika je potrošačka korpa, ne možeš ništa da mi skidaš sa plate, ćao, doviđenja, šta da ti radim? Pa zašto ja sam vlasnik i Elektroprivrede, jednog 7-milionitog dela, i Infostana, i svega, čovječe, sam nekad dobio dividendu, bilo ko od vas? Zato, struja, nemaš da plaćaš, prati, imaš minimalno koliko ti se isporučuje struje, koliko možda potržiš, niko ti neće sesti struju. Ali to je samo za one koji stvarno nemaju, ako zloupotrebe pravo, ne možeš ti da ideš na letovanje, a ovamo si otvorio lični bankrot, ne možeš da se bahatiš, voziš Lamborghini, znači na rentu ili bilo šta, pa druže, ta poverilac ima interes da iskopa i da ti nađe gde si sakrio imovinu. Ne možeš da imaš pet stanova. Brate, nemoguće. Ali taj jedan gde živiš, to ne možeš ti niko odnosno. Ne može, bre, brate mili, što ti je banka davala kredite i pozajmice, ona je ekonomski jača strana, ona je trebala bolje da pogleda. Tad bi se država, banka, svako, upro da ti pomogne, da ti nađe posao, da ti napravi ponovo solventni da bi mogla da naplaćuje pare od tebe. Tako je svugde u svetu, jedino kod nas, gazi tog čoveka. Znači, stvar je vrlo jednostavna. Znači, znamo šta je bolest, znamo ko je prouzrokovao bolest. Da bi lečili bolest, mi moramo prvo da otfikarimo kancer, odnosno uzrok te bolesti, a to je ovaj sistem, odnosno pojedinci koji ga čine, funkcioneri, svi koji su vršili vlast i oni iz državnog aparata koji su ih slušali, isprovodili i zajedno s njima nas pljačkali i uništavali. Ono što je od nas opljačkano da nam se vrati i da se uspostavi novo zdravo društvo koje će ceniti i vrednovati druge stvari. Znači, uspeh. Treba da bude merilo da li si pošten čovjek, da li si častan čovjek, da li lažeš. Znači, ovde najveća je problem za ono ko govori istinu. Kažu svi budala, njega treba zgaziš, ko prizna. Pa nema nikog ko nije slago, čoveče. Ljudski je pogrešiti. Možeš pogrešiti 100 puta, brate, ali kad se desi prvi put da pogrešiš i kažeš, jeste, krivi sam, ljudi, šta ću, onda je logično da bolje prođeš. A ne, mi zgazimo tog čoveka. Samo budala ovde nešto prizna da je slago ili da nije bio u pravu, jel tako? Takav smo sistem napravili. Ljudi, to nije normalno. Znači, ko više vredno je pošten čovek, česti čovek. Ne. Da li si uspešan, da li imaš lovu. To nam je merilo vrednosti. Koliko imaš pregleda, videa, lajkova, koliko si popularan, koliko para imaš, to sve sa tim povezano. Samo sa tim jurimo. Pa čemu onda da se nadamo? Ako vam je papir koji vredi 1 cent, a vama proda neko da to vredi 1000 evra i da se ti možete ne znam šta da kupite, ako ste vi na tu priču naseli, pa onda smo svi donji. Jasno je, taj ko pravi štampa papirić, to vam je kotoran papir, taj određuje onda sva pravila u društvu. A onda ćemo mi zbog toga da prodamo i decu i sve. Već to radimo. Mi smo izneverili svoju decu, da se ne lažemo. Mi smo svoju decu izneverili. Mi smo izneverili i pretke i potomke. I pretke i potomke, ova generacija i generacija pre nas je izneverila i pretke i potomke. Svojim postupcima, činjenjem i nečinjenjem, što inače, hajde, možda i posebna emisija da se ovde najviše plaća nečinjenje. Da ne radiš ono što si dužan da radiš. E sad, ako su ovi u državnom sistemu plaćeni, uzimaju koverte da ne rade, znači da ne ruše nelegalne zgrade, da ne hapse kriminalce, da ne sude kriminalce, mi smo isti takvi kad ćutimo na to. Zato što ne radimo ništa. I to vam je ona poruka, znači, što sam rekao, i mi. Zadovoljimo to tako što smo napisali status, potpisali peticiju, znate, sad kreće, mi ćemo da skupimo peticiju za ne znam, ko vam pomene peticiju, prebijte ga, molim vas, uzmete, nalupate budalu, kakve peticije, niti mi imamo vremena za peticije, niti peticija šta menja, to isključivo služi da se trguje vašim podacima, koji se od vas pribave, matični brojevi, mailovi, ime, prezime, adresa, kontakt, telefon i već šta ostavite na peticiji. I sa tim se trguje i sa tim posle. To treba da li je kompanija koja treba da li je politička stranka da vas falša. Sa tim se trguje.
Znači, ako ste budale, kakve peticije? Da bi nama bilo lakše, lako je potpisati peticiju, pustiti SMS da se neko leči, učinio sam veliko delo. Onda koja je razlika između nas i između svih tih bitangi kriminalaca iz ovoga primjera koji sam dao, koji nas upropaštavaju. I mi svojim nečinjenjem doprinosimo svemu tome. Radi se o našim glavama, našim životima i našoj deci. Znači, ovo ako nas ne trgne da se zapitamo, da pokrenemo se, da nešto ne uradimo, sledeći slučaj pa možda bude kasno. Jer ovakve će biti naša svakodnevica. Samo luđe, samo grđe i samo gore. A rešenje je jednostavno, ponavljam, još jednom, znači, kako se vraća poverenje, izjava, garantuješ, daš rokove, potpišeš, puna moralna materija, klinička odgovornost i odstraniš kancer. Ključ za menjanje tog kancera i tog sistema je pravosuđe, tužioci i sudije. Prvo uklonimo, novi kreću onda u čišćenje kriminala, vraćaju nam sve što je pod nas pokradeno. E da viš onda kakvi su novi primjeri. Onda ta deca vide, kaže, ovaj je Vučić, bio predsjednik države, ovaj ga sad u KVS-u. Sve mu oduzeto. Doživotna robija. Ovaj pored njega Dačić, isto. Ovaj pored njega Boris Tadić, i on bio predsjednik, Bog te vidio, sve mu oduzeto. Sad je doživotna robija. Evo ga pored njega Đilas, isto tako. Onda ispod idemo. Evo ga Mišković, bio najbogatiji. Kostić bio najbogatiji. Sve redom i pobrojimo. Pa onda ispod kriminalci. Evo ga i ovaj. Pogledaj ga, vidiš ga, kako je prošao. E, tako vam prolaze. Kurve, zna se gde završavaju, ne mogu da budu na medijima, da budu voditeljke, da budu pevačice, da budu, jel te, reality zvezde. I novinari, ne mogu da budu ovi sadašnji novinari. Ljudi, u čemu oni pišu? Isto tako, na svom nečinjenju. Koliko je ljudi vapilo za pomoć? Koliko je ljudi vapilo za pomoć? Obraćali su se svi oni i medijima. Mi smo okretali glavu od svakog to koji je izbacivan iz stana, od svakog radnika koji se borio za svoju firmu dok su mu uništavali, od svakog obespravljenog, od svakog koji je nezakonito završio u pritvoru. Mediji koji su trebali o tome da pišu, nisu pisali, uzimali su pare zato što ne pišu. Pisali su gluposti, promovisali razne i Kristijane, i Kurvetine, i razne lopove, secike se i bitange koje su nas opljačkale. Znači, ne mislim samo na Kristijana, mislim i na ove iz sistema, ali tužilac Ljubivoje Đorđević, ober kriminalac na čelu prvog javnog tužilaštva, policajce, političare, da li promovišeš Dragana Ivu Čičevića, Vučića, Vučevića ili Vulina, da li promovišeš Đilasa, Tadića, Jeremića, koja je razlika? Svi su ober kriminalci. Takve vrednosti deci, pa nisu deca budala. To sve se posle kad se pročisti i kad mediji krenu da se bave realnim životnim temama, kojima je treba da se bave. Zamislite samo da ih država više ne plaće. Pa sve bi novine propale. Niko od njih ne živi od tiraža, zato što niko ne čita novine. Pa kako onda svi ti novinari opstaju? Ljudi, ako prodaš 2000 primjeraka novina, a novina košta 50 dinara, pokrij troškove štampe, čoveče, ne možeš pokriješ troškove štampe, a da ne govorim kolika je plata samo urednika. Ne možeš urednika da platiš samo toga. Pa kako onda te novine opstaju? Pa zato jasno je da uopšte ih boli uvo, za publiku, za čitalac, za narod. Tako i političari. Mislite da, pazite, ne samo vlast, mislite da opozicija ne zna da nema nikakvu podršku. Dragan Đilas da zna da jako dobro da niko nije za njega. Da ne može da sanja o prelasku cenzusa, kamoli dolasku na vlast. I svi oni ostali. Mislite i boli uvo? Ne. Šta, boli ih uvo za narod. Ne za to što nemaju podršku. Oni pišaju po narodu. E, mi smo pizde da izvinete na izrazu, što ćutimo na sve to, a naša deca nas preziru zbog toga. Naša deca nas preziru zbog toga što smo tolike pizde i neće da klanjaju se pre takvim smradovima i ološima, ali ne znaju kako da kanališu svoju nemoć. Besni su, frustrirani su, ljuti su sa pravom, samo ne znaju kako da kanališu sad taj svoj bes zbog celog tog društva. I zato je to veliki problem koji mi imamo sa svojom decom koju očito i ne poznajemo dovoljno dobro. Do sledeće emisije, vidimo se.